Veliki pozdrav svima, ja sam Sarpi, vi ste na kanalu Sarpi TV, veliki pozdrav svim normalnim ljudima, ma gdje se nalazili. Evo sad čekamo par trenutaka da uđu svi ljudi. Kao što vidite, aktualnosti, ne bi o politici, ne bi o tim glupostima, ali hteo, ne hteo i do mene dođe ovo nazovi izbori lokalni u ovoj Srbiji. Nisam želeo to da pratim i ne želim to da pratim, šta više tu ima da se gleda u ovoj ludnici, ko hoće neka prati, ko neće neka gleda live. Ne znam, pretprošle nedelje žvalavi, pa onda prošle nedelje derbi, sad svi strepe šta će biti, kao da ne znam, to nešto nama ispravlja u životu. Izašao je A57, A37, ne znam da ste primetili, da ste videli. Juče je izašla neka vest na jednom čaci tabloidu, evo za vas koji niste pratili cenu u Srbiji, A37, znači ovo izlazi za 10 dana, u stvari tačnije 10. aprila su najavili izlazak ova dva modela, jako su zanimljivi. Zašto? Pogledajte te cene. Model A37 za konfiguraciju 628 košta 50.599 dinara. To vam je u Srbiji otprilike nekim srednjim kursom, za vas koji niste iz Srbije, to je 428 evra. Kasnije ćemo pogledamo šta može da se kupi za te pare. Pa onda imamo 8256 koji ima 61.799 dinara ili 523 evra, verovali ili ne, to je A37. A pogledajte sad ovo, Galaxy A57, ja sam mislio da će oni kao iPhone da krenu, da neće da izbacuju više taj 128 giga, 828, znači najjeftiniji 63.000. Ljudi moji, 63.000 je 533 evra. Onda imamo 8256 koji je 70.000. 70.000 je u Srbiji trenutno 593 evra. I ovaj kao nazovi najjači 12512, 92.000 dinara, to je 779 evra. Ljudi moji, ajde da pogledamo kad bude zvanično izašao, kad budu svi ovi plaćenici izbacili u istom danu, da vidim da li ima i malo poštenja u njima, verovatno da ima. Da mislimo da ima i poštenih među njima, da vidimo kako će oni da ubede nas, krajnje korisnike, uz pomoć njihovih prijatelja, uz pomoć odnošenja starog modela, dobijanja popusta od 15.000 dinara, u 158 rata, novine, malo tanji telefon, drugačijim bojama, malo jači procesor, a cene, šta da kažem, možete kupite komotno S25 Ultru, možete kupite S26 kao što imam ja, možete kupite čudo telefona, znači Magiju 8 Pro, 7 Pro, Xiaomi, koji god hoćete. Ne znam šta vam kažem, ovo samo lud, poremećen čovjek može da uzme, ok, nisu mi svi isti, po meni je nešto razmišljam danas, postoje 3 vrste ljudi koji kupuju telefone. Pod jedan, ljudi koji se ništa ne razumiju i kad im istekne pretplata, oni odu i šta im ponudi taj neko ko radi kod njihovog provajdera, operatera, oni uzmu to u cifri koliko mogu da plaćaju. Drugi su oni koji nemaju keš. Znači, nebitno da li su ovako bogati i siromašni, koji nemaju jednostavno keš, nisu navikli da keširaju telefone i oni tako idu, uzimaju. Ljudi koji imaju para, oni kupuju uglavnom skupe telefone i ne gledaju Sarpi TV kanal. I postoje jedna grupa nas koji, volimo tu tehnologiju i nismo toliko ludi, ne kopčamo se na leđima, gledamo da za što manja para uzmemo što više, tako da se ja uglavnom obraćam vama, vi ste moja stalna publika, tako da ljudi, šta da vam kažem, čekam da izađe nešto, već 2 nedelje ja ne mogu da nađem apsolutno ništa da kupim za recenziju. Što se mene tiče, meni su demoni mirni, da nemam ovaj YouTube kanal, ja ne bi ni snimao, ne bi menjao više telefone, zato što se to više ne isplati, već duže vreme, apsolutno ništa novo nema. To samo jedino neko ko je totalno još demonizovan, pa da, menja ili ko radi s tim telefonima, ja ne znam stvarno kako ljudi rade s telefonima. Tržište ovde, bar ovo što ja pratim u Beogradu, je katastrofalno, znači možete kupiti što ćete da prodate, ne možete prodati ništa, jedino
da date nekom preprodavcu da vas ošiša ko ovcu, tako da ne znam što bih vam rekao ljudi, ludilo je totalno, znači gledam ovaj Poco, obećao sam i sebi i vama da ću da radim Poco X3, X8 i 8 Max, Pro Max, ja jednostavno to ne mogu da nađem. Nakupujem, prodajem, ja sam našao 1-2 modela, jedan je u Beogradu koji prodaje 10 dana, čovjek drži cenu skuplju nego na zvaničnoj Xiaomi stranici. Malo mi je čudno, ne znam da ste primetili, skoro se pojavilo Xiaomi Store online, a imate onaj fake store kod nas, onaj Mi Store, neću sad o tome da pričam, tamo Poca nema, oni prodaju sasvim neke druge telefone, a ovaj zvanični Xiaomi, ovaj online store, oni prodaju Poco telefone. I ok, cene su tamo i nisu loše. Znači 37.000 dinara je onaj slabiji Poco X8 Pro. Ovo me zanima, čak sam mislio da napravim ovakvu jednu diverziju, da kupim telefon kod njih, pošto kad kupite online po zakonu možete u roku od 14 dana da vratite robu i ne morate da obrazlažete ništa. Pa sam mislio da se napravim onako blesav, da kupim telefon i da uradim recenziju i da im vratim. I onda razmišljam, pa nisam ja baš toliko đubre, nisam ja baš toliko govedo, pa čak ni prema multinacionalnim kompanijama, tako da eto, ne želim da se bavim s tim stvarima, vidjet ćemo. Znači kad izađe A37 i 57, ja bih stvarno želeo da ga recenziram, ne zbog sebe, nemam ja tu šta da vidim, nego eto čisto zbog kanala, da tad ljudi, družit ćemo se sve ređe i ređe, jedino ako vi ne budete želeli da napravimo još jedan live u toku nedelje. Ja mislim da je izašlo neko glasanje, da sam tu uspeo da napravim ili nisam, ne znam da li vidite uopšte kao napravio sam neko glasanje, pa ispoštujte to, izglasajte ako se ne mrzi, čisto eto, da ovaj kanal ostane pošto nemamo šta se snima, ili ako imate neku ideju, dajte neku ideju da kupujemo po suludim cenama telefone, više se to stvarno ne isplati. Ne znam, danas sam video neki Realme GT8 Pro na nekih 650 evra, ali ljudi, šta vam kažem, to će zanimati par hiljada ljudi i nikog više. Pogledajte ko je radio ovaj Poco X8 Pro, ne želim da bacam hejt na bilo koga, samo pogledajte ko je to radio, pogledajte taj kanal od kad je, koga gura, vjerojatno je neka čaci priča, ja ne mogu da se jurim sa njima, ako mislite da ja sad imam taj neki budžet da ja mogu sad da jurim sve te ekskluzive, jednostavno ljudi ne mogu, da se taj telefon pojavi na kupujem, prodajem o nekoj solidnoj ceni, ja bi to već snimio, tako da nije da se pravdam, evo čisto vam kažem zašto ništa ne snimam, već 2 nedelje ništa ne snimam, žao mi je, zato što ovaj kanal je krenuo onako lepo, baš smo žestoko krenuli i onda je sad onako stalo, bojim se samo da ne krenu ona mrtva, ona ravna linija, zato pravimo ove live-ove, inače da nema ovog live-a, mogu bi komotno da, ugasim kanal. Ajmo ovako, da vidimo, da pozdravimo ljude. Sale Pavlović, brate, pozdrav veliki. Kaže Vertu, ručni rad, karbon zlato, krokodilska koža, dijamanti, Rolls Royce među telefonima. Jeste, sećam se davnih dana kad se taj Vertu pojavio, to su bile cene u 1000 maraka, ja mislim da su marke tada bile. Ludilo mozga. Milan Dačetović, desi Milane, legendo. Saša Sale, pozdrav. Herkules, brat moj. Milan Dačetović, pozdrav. Edo Raver, pozdrav. Ode OnePlus iz EU, Indije, Amerike. Pravo ti kažem, danas me zove moj drug Deki i to mi prepričava, ja mu kažem, alo brate, boli me ovo bre i za OnePlus i nemam pojma, nije mi ga Čača napravio, postoje mnogo ozbiljnije teme u Srbalja i ovde na Balkanu nego što je odlazak OnePlusa. Da li mi je žao ili mi nije žao, njihova stvar, multinacionalna kompanija BBK grupa, neka se bavi njihovom kupoprodajem, marketingom, nemam pojma, ko sam ja, da žalim ili ne žalim nekog, brate mili, tržište treba da otvoreno, nek se bore, pa brate ko je sposoban nek opstane, ko nije neka ide gde mu je volja, nek ide u Afriku, nek ide gde god hoće. Žao mi je, taj OnePlus ni ne postoji zvanično u Srbalja, ovde u Srbiji ne postoji nigde, davnih dana je postojao, Nord je još postojao, ne znam da li još neki model, neki kršići su bili, onaj N100 je bio N10, ali to je bilo ljudi pre 4-5 godina, koliko se sećam, OnePlus ne postoji zvanično u Srbiji, tako da pogodit će mene i možda još neki mali promil ljudi ovde u Srbiji ili na Balkanu, većina ljudi nije ni čulo za OnePlus, tako da to ti je to. Da, želim da pozdravim Kemala, vrata, ako čujete ovu muziku,
pozadinsku, to je eto novina. Brat Kemal je poslao ovu melodiju, ako vam se sviđa ljudi napišite mi. Imam još jednu melodiju, čisto da promenimo. I meni je dojadilo jedno isto tucanje u glavu, tako da eto. Da malo čutim, da čujete muzikica, opušta skroz, ok, Kemal, hvala ti, brate moji. Ako neko ima ideju ili može da mi pomogne da mi napravite neki novi outro, intro, znači isto me kontaktirajte preko društvenih mreža, bit ću vam zahvalan nekih 30 sekundi, eto, čisto da dođe do nekih promjena. Ja to ljudi ne umem sam da napravim, da umem, ja bi to napravio, tako da eto, bio bi vam zahvalan da mi neko pomogne u tome. Pozdrav za lajku. Da, želim ovako da vas pitam, nikada to nisam pitao, da bude malo interakcije. Napišite, ne bilo vam teško, svi vi koji gledate, koje telefone koristite? Koje telefone koristite i šta bi voljeli da kupite? Naprimjer, od ovih novih modela. Čisto me to zanima. Vladimir, pozdrav. Miki, pozdrav. Naravno, svim normalnim ljudima. Pozdrav za Dalibora, Anela, brata. Kaže, kupio OnePlus 15 mašine. Naravno da je mašina, brati mili. Šandor Garej, pozdrav brat moj, Joe, pozdrav brate, hoćeš li nabaviti Poco X8 Pro? Evo, malo pre sam pričao za to, ne želim da bacam hit. Ne mogu da kažem na moje kolege, to nisu moje kolege, to su plaćenici. Šta vam kažem? Premotaj ako nisi gledao od početka, glupo mi da hitujem, verovatno taj lik i gleda ovaj kanal, jednom prilikom smo se upoznali, pozvao sam ga dok je njegov kanal bio u par hiljada, ako se zove, pretplatnika, želeo sam eto da mu ja pomognem, da ga ugostim u live-u, da malo pričamo. Naravno, on je meni iskulirao, nije mi se nikad više ni javio, njegova stvar, to govori o njemu, sad taj kanal neko gura, znači ima više pregleda nego čmark. Nisam ljubomoran, nego eto, samo obratite pažnju na njihove te recenzije, što ja kažem, to nisu nikakve recenzije, kad u naslovu vidite najbolji telefon, sve najbolje. Znači svaki telefon koji oni snime, to su najbolji telefoni. Znači ljudi, to je ludilo, to je lagarija, ali šta da radimo? Ko sam ja, jedan Sarpi TV, jedan običan mali čovjek, da vam objašnjava šta je lažno, šta je pravo. Vi koji pratite ovaj kanal uglavnom znate o čemu ja pričam, a ova lagarija, koga zanima to neka gledaju na tim kanalima, oni Sarpi TV ne gledaju ili ako izađu odmah ili lupe dislike. Svako ima pravo, neka prati šta hoće, to nisu recenzije, to je za mene bullshit marketing. Znači, ti neki kanali koji su se pojavili, znači, ja kritikujem one velike i najveće, znači ti veliki i najveći su bukvalno melem na ranu. Kako je ovo zlo, ali dobro. Smith kaže, viski sam nasuo onog jeftinijeg pešaka, to imam u hotelu, što možda počne, brate moj, da ti meni živi zdravo, evo, ja ne pijem ništa, evo, pijem vodu, brate mi, ili da uzem jedan gutlje, evo. Kaže, koji telefon, zna se iPhone Pro, i nije bitan, svi su isti, privatno i Pixel Pro za Arbajt, mada si ti meni živi zdravo, brate, opet kažem, najbolji je telefon onaj koji vi imate. Znači, ko sam ja ili bilo koji drugi da vam kažem, uzmi ovaj ili onaj. Ja nikog ne ubeđujem da kupi ovaj ili onaj telefon, ja nisam sponzorisan, nemam nikakav procenat ni od onog brenda telefona da ćete vi kupiti OnePlus, Samsung ili to me baš briga. Ja govorim iz neke moje perspektive, neke telefone koje ja koristim, koje testiram, pa kao kažem dobre i loše strane, to ne mora znači da su vama loše strane ili dobre, ono što je dobro meni, tako da vaš izbor je vaša stvar i ono što vama prija, to je najbolji telefon, nebitno koliko košta. I od brenda, naravno. Saša Sale kaže, gledao sam za 57, ali imam A56, pa nemam potrebe prelaziti. Naravno, brate, nikada nemam potrebe prelaziti ni sa jednog modela telefona. Samo trenutak da vidim, stigla mi poruka od banki. Neko mi uplatio 500 dinara, evo, ljudi, hvala Aleksandru Pavloviću iz Kragovca. Živi bio, brate moj, ljubite brat. Evo, posle dužeg vremena legla neka donacija, evo, pogledajte na moj dinarski račun. Hvala, brate moji. Kaže, ali nemam potrebe prelaziti, jedino vredi 15 te preuzeti za 6 evra, to je prodati A56. Jel mi se isplati da li vredi zbog kamere uopšte taj uzeti ili bi neki preporučio? Pa evo, ajde da pogledamo ovako, naprimjer, zašto da ne? Otićemo na jedan onako popularni portal ovde u Srbiji da vidimo cene. Evo, naprimjer, konkretno, ti si pitao
za nekih 600 evra. Hajde imamo za nekih 600 evra. Šta ima se kupi za 600 evra? Evo ja ću ovde da stavim ovaj filter kao preko 500 evra. Hajde da vidimo šta mi nudi mobilni svet. Hajde ovako, da zoomiramo. Znači ovako da vidimo šta je sad izbacio ovo posljednje. Evo 500 evra, imamo neki S23 Ultra, star 2 godine, ne bi dao 500 evra za telefon star 2 godine, pa da piše Star PTV na njemu, ok. Evo pogledajte ovo, S25 FE, i ovo je neka cena ludilo mozga, ajde idemo dalje. Šta ima dalje si kupi? Hajmo konkretno od Xiaomi, pošto si pitao za Xiaomi, brate, evo. Da suzimo pretragu, da me ne izbacuju neki drugi, da vidimo šta od Xiaomi ima preko 500 evra. Evo ljudi, trebao sam da stavim između 400 i 500, da me ovde ne izlaze ovi od preko 800 i 1000 evra. Ajmo stavimo 400 i 500 evra, pa eto čisto da vidimo onako brzinski šta ima da se kupi, brati. Evo, Xiaomi 14, 450 evra, imaš Redmi Note 15 Pro Plus 420, to je mnogo. Evo ga, 15T Pro, šta kaži, star mesec i po dana, 500 evra. Xiaomi 15T 420, evo ga, Xiaomi 14, Xiaomi 15T 460, 15T Pro 500 evra, star 2 dana, znači ovo može se reći nov telefon, znači 2 dana, ovo me ne smeta, ko se naloži na to otpakivanje, ono, ko ne vlaži na unboxing, dobra priča, evo. Xiaomi 14T, ok, ajmo da vidimo šta ima neki drugi telefon, ajde da vidimo Samsung, zašto? Samsung popularan. Nema šta, Samsung izbacuje između 400 i 500 evra, da poredimo za ovo malo, pre što sam pričao za A37 i A57, ako razmišljate da kupite A37 i A57, ovo je anti-reklama za Samsung. Ajde da pogledamo šta možete da kupite za 500 evra, a opet možete kupiti Galaxy S23 Ultra, pa možete kupiti S24 Plus, pa možete kupiti, evo, još jednu Ultra, pa možete kupiti S25 FE, pa možete kupiti još jednu S23 Ultra, pa S24 Plus, pa evo možete kupiti neki Galaxy Z Fold 5, pa S24 FE, pa S24 Plus, pa možete kupiti ljudi svašta nešto. Pored ovakvih telefona, evo pogledajte S24, S25 FE, neko će da kupi A37 i A57 i onda sad kao, jel mi treba da ih žalimo? Ne brate, treba da im se smijemo, zato što to, ne znam šta kaže, ludilo mozga, brate mili. Tako da ono, pogledaj brate, šta možeš da kupiš. Po nekim manjim radnjama, poglasima, imate oglasi u Bosni, u Hrvatskoj, naravno u Evropskoj uniji, to je najpopularnija opcija, imate eBay, imate Amazon, Bog da vas vidi. A tamo možete kupiti bilo šta, možete da prodati bilo šta. Daniel Kadić kaže zdravo, kupio Poco X8 Max, za sada je ok, već 2 dana, baterija drži dobro, za sada do duše još nisam završio instaliranje svih aplikacija. Gde si ga kupio Daniel, napiši, molim te. Kemal kaže, da li je moguće da ovolika razlika samo u memoriji telefona, misli na cenu? Pa to nije normalno, znači, ja ne znam šta da kažem, ono, znači, te cene, to oni nama pravdaju poskupljivanjem memorije. A neko ključi zdrav razum i mozak i da vidi prvo šta nude, koju memoriju, šta nam oni nude, znači oni nas prave budalama. Evo, čak i onaj Marquez Blesavi je napravio juče jedan sjajan onaj uspravno video snimak gde je poredio kamere na iPhone-ima, od iPhone 1 do iPhone 17. Pogledajte razliku u fotografijama, oni slikali su njega na nekom stepeništu. Znači kad pogledate malo bolje, vidite da te kamere uopšte nisu napredovale, maltene uopšte, pogotovo na jabuci. Mogu da vam kažem, iznenadilo me, jako su lepi snimci čak, to jest fotografije i iPhone 1 i 3 i svih ovih. Tako da volio bi da, eto, Marquez može, pošto ima pare, multimilioner je, da napravi, na primjer, to i za Pixel, i za Samsung, i za Xiaomi, bilo bi jako zanimljivo vidjeti. Koliko su kamere, na primjer, napredovale kod nekih drugih brendova, znači, jako bi to bilo zanimljivo. Ja nemam taj budžet da bi ja mogu sada kupim 10 modela telefona pa da vam pokažem. Bilo bi jako zanimljivo to, da neko pokaže. Kaže, Mladenke, desi Mladenke, brate moji, ja pazario Poco F6, 12.512 za 220 evra, pa evo, brate, šta ti kažem, F6, 12.512 za 220 evra i neko će da da 500 plus evra ili za 57, 92.780 evra. Ljudi moji, znači, ne znam šta da kažem.
pozdrav za brata Chris Jonesa, pozdrav za brata Daču, mog druga. Kaže, cijene memorije se odražava na cenu telefona, rekli su da će sve biti 2 puta skuplje, dodaj ratu i ranu, prevoz, ma to su sve priče za budale, brate moji. Ja njima ne verujem ništa. Ništa im ne verujem. Ok, dodu cene malo nešto. Pa nisu oni meni dali 500 gigabajta, ne znam čega, rama, terabajt roma, pa sad da pravdaju te cene što su mi dali A37, to jest nisu meni, to nikad ne bi ni kupio da dam 430 evra za 628. To samo lud čovjek može da kupi. Znači A56, ljudi nov može se kupi za 250 evra u Srbiji, a neko će da 430 evra za 37. Eto, neka da, brate, taj ne gleda Sarpi TV i šta da mu radim. Pozdrav za brata Zdravka Petričevića, kaže pozdrav svima u studiju, režiji te gledalcima ispred malih i velikih ekrana. Hvala brate na lepim rečima, živi ti bio meni. Evo ga brate, brat Mirza Čolaković, pozdrav iz Sarajeva, pozdrav za Sarajevo. Šta ima brate u Sarajevu? Kaže, džabe što uštediš na telefonu kada je kilo junetine, ma brate, sve to znam. Pazi, junetinu ja moram da jedem, ja hranu moram da jedem, telefone ne moram da menjam, zato kažem, ljudi, nemoj da menjate telefone, bacate pare bez veze. Pogotovo sa generacije na generaciju, to je najluđe moguće što može neko da uradi. Znači uštedite pare, bolje potrošite na neke pametnije stvari nego da kupujete sa... Evo, pogledajte sad ovo, naprimjer, prošle godine, evo, naprimjer, korisnici Samsunga kupio si A56, ti sad, naprimjer, želiš da pređeš na A57. I ti sad da prodaš, naprimjer, A56, da će ti preprodavac 200 evra, a ovdje će ti tražiti 700 evra u nekoj zvaničnoj radnji. I sad ti treba, naprimjer, da doplatiš 500 evra da kupiš A57. I ubediš sebe da je to top. To će za par mjeseci da padne na cenu gdje mu je mesto. Znači taj A57 ne sme da košta više od 400 evra, da jebe rak raka. Mitar Petrović, gde si Mitar legendo? Ne pišete mi kako vam se sviđa pozadinska muzika i niste mi odgovorili koje telefone koristite. Napišite ljudi da vam toliko teško. Koji telefon koristite? Šta bi volili da kupite? Kaže, kupio Nubiju Z70 Ultra brikovanu za 550 evra, pa ću pokušati preko Vijetnamaca online da ga flashuješ. Brate, probaj i javi šta si uradio. Mitre, baš me zanima. Ne bi bilo loše kad bi mogao središ tu Nubiju, to bi bilo top. To bi bilo bukvalno džabe, pljačka. Mladenki kaže, ima trenutno dobro ponuda na Ananasu. Ne znam što govorim, ovo dajem, brati, besplatne reklame. Tekno Camon 30S košta 10.000 dinara plus se iskoristi kod. Brate, jel ti radiš u Ananasu? Imamo ložiš da dajem besplatne reklame. Nemoj to mi radiš, brate. Dajem besplatne reklame Tekno i Ananasu multinacionalnim kompanijama, znači nema smisla, brat moj. RC Pro, kaže, Samsung napada jako. Samsung kida, brate. Znači, ne da napada, nego kida, brate, evo. Šta vam kažem? Pre manje od mjesec dana dao sam 850 evra za ovaj telefon. Danas vidim, do duše, on je slabiji, 700 evra novo. I onda kažu, Samsung drži cenu, Jabuka drži cenu, aha, drži, ali u Disneylandu. Tako da, do daljnjeg Sarpi nosi S26. Ljudi, ja sam prezadovoljan, meni je ovaj telefon top. Sve mi radi, ali brate, stalno mi to u glavi, 850 evra. Konju, dao si 850 evra za jebeni Samsung. Jebi ga, šta da radim? Radi mi posao, ali 850 evra, šta sve može Sarpi za 850 evra? Oroku Saki, gde si Oroku? Ima oba modela na KP-u, ma brate, vidio sam na KP-u i koliko koštio, brate. Ne dajem besplatne reklame, taj neko ako hoće se reklamira, brate, nek uplati neku donaciju, nek me kontaktira preko društvenih mreža, neka pošalje telefon na recenziju, brate mili, ko sam ja da dajem bilo kome reklamu? Brate, bogate se zarađuju pare, brate, Sarpiju neće pomogne niko, neće niko, sem vas koji pratite ovaj kanal, znači, niko mene neće ni da kontaktira, za ništa, razumeš, znači ja ko da ne postojim, a imam preko 16.000 pratilaca i to pravih organskih pratilaca, ja se, brate, ponosim sa vama. Maharađa, gde si, brat moj? I posle Nothing Phone 4a i 4a Pro skupi. Pa, brate, šta ti kažem,
Da ne pričam za Realme i Poco telefona, oni su srednji rang telefonima, da, to je ludilo mozga, pogledaj taj Realme koliko košta, ali opet ti kažem, opet bi pre Realme-a kupio. Opet bi ja pre Realme-a kupio. Zato što Realme ima bolji operativni sistem, to jest ne operativni sistem, mora da se ispravim, mnogi greše kažu operativni sistem. Operativni sistem je Android, ovo je skin Androida, tako da, eto. Ne može se meri. Mislim, može, ali nije isto. Ko je probao zna o čemu priča. Pozdrav za Kimija, pozdrav za Bobana, što ne bi ubacio još neki live u toku nedelje. Pa brate, nemam pojma, ja sam danas planirao da napravim neki tematski live. Mada je malo teško, znaš, danas sam hteo sam nešto da se pripremam i onda odem na Telegram grupu i vidim šta se deli, šta je aktualno danas u toku dana i onda, brate, razjebem i totalno koncepciju i onda krenem da pratim. Te klikni ovo, brate, totalno oduvalo mi i to malo kreativnosti. Cijela nedelja mi je prošla onako u blenju, u nekom radu, kreativnost 0 bodova. Juče sam posle, ne znam, mesec dana, 2 meseca naterao sebe da snimim nešto za Starpi Tips. A ako niste pogledajte Starpi Tips, tako da eto, neki novi prolećni recept sam ubacio, eto, čisto malo da razmrdam sebe, ne zbog ne znam čega, nego eto, da nateram sebe da nešto radim, da ne uhvatim sebe da buljim i da pratim jebene vesti, da pratim ta neka stanja i onda, brate, upadnem u mračan neki trip, sjebe mi se cela koncepcija mog života, ja ne želim, brate, ja želim još malo ovo života da provedem onako opušteno, kroz zezanje, a ne praćenje nekih gluposti gde ja ne mogu ništa da promenim. Tako da, zašto da ne? Ali ja ne znam, ja sam kao stavio neko glasanje, ja to ni ne vidim da je to izašlo. Možda ja to nešto nisam dobro kliknuo, pojma nemam. U stvari ja ne vidim, to kao postoji, ali ja ne vidim, vidim, 80% kaže, aj pustit ćemo još malo, neka ide, baš me zanima vaše mišljenja, pazi ljudi, opet ja kažem, ovo pravim zbog vas, ja ovo ne pravim zbog sebe. Ovo je ipak, kažem, reality program, družimo se, ubijam vreme vama i sebi, zašto ne, i ovako moj život se sve to da živim od live-a do live-a, šta vam kažem ljudi. I ako imate neku ideju za live, nemam pojma, pišite mi isto dole u komentarima, ja ljudi to sve čitam. Ako ne pročitam sad, ja to pročitam kasnije. Srđan, brat, kaže pozdrav Starpi, pozdrav brate za Srđana. Robert Smith kaže pozdrav Starpi, koristim Samsung A16, kupio nov, radi baterije, radi odlično i imam A56. Brate, to je to što ti ja pričam, tebi to radi posao. Što bi ja sa tebi ubeđivao da kupiš, ne znam, bilo koji telefon. Brate, bitno tebi radi dobro posao. To je u stvari najbitnije. DJ Arto kaže Honor 200 Pro. Tačno, Honor 200 Pro za male pare kupiti i nakriviti kapu, što bi rekli naši stari, Bog da vas vidi. Vuk Lazarević, gde si Zemo, legendo moja? Zema je inače moj kolega Blesave do srži i moj prvi maneken na ovom kanalu, doduše ljut je nešto zadnjih meseci, više neće da se slika za Starpi TV, nadam se da će da se odljuti na mene, tako da vodim te Zemo na pivo. Kimi Raikkonen, da, mnogi više neće ne slikuju sa mnom, znači evo pojma, boje se, brate, ne znam, ili ih staleću kamenjarke, doduše Zema se moj oženio, pa se možda žena zabranila da se slika, brate. Kaže Honor Magic 7 Pro koristim, a uzima mi se Vivo X300 Ultra. Brate moj. Ako imaš pare, uzmi Vivo X300 Ultra. Moja koleginica Boka se ne žali uopšte, čak prezadovoljna. Vivo X300 Ultra nisam imao, Magic 7 Pro sam imao i ja bi uvek izabrao Vivo X300 Ultra. Ako imaš para, brate, kupi. Doduše, skup je Vivo. Evo danas sam na trenutak video običan Vivo, X300 košto je, ne znam, 700 euro, ne stoglas u roku od 5 minuta. Sad da li ga je neko prodao ili je samo stavio da zajebava ljude, nemam pojma. Chris Jones kaže S25 FE, Redmi Note 10 Pro, a volio bi kupiti Honor Win ili Power. Brat, Chris Jones zna šta valja, brate, Redmi Note 10 Pro, posljednji Redmi Note koji je valjao, brate, mili, ovo sve posle toga šminka, brate, šminka. Dubara kaže, koristim iPhone 17, znam da Apple nema reputaciju, ali kod mene, ali ga nikad nisam imao pa hteo da probam. Zašto ne, brate, ja bih volao da probam iPhone 17. Znači, koliko su mi dosadili Androidi, ja nemam taj problem, iako ja pljujem stalno iPhone, ja ne pljujem njega zbog ne znam čega. Brate, mili,
Dosadili su me Androidi i stvarno planiram da kupim nijedan drugi sem iPhone 17. Eto, hoću malo da ga čačkam, međutim, on drži cenu. On kad se pojavio, kad izašao, koštaju u Srbiji na oglasima, na primjer, 880 evra, boga mi teško može se naći ispod 800 evra. Pričamo o novim telefonima, čak i ono kao nešto malo korišćeni, oni su blizu 800 evra. Meni je stvarno mnogo da dam toliko para, samo da bi se malo poigrao, ali vidjet ću. Ako neko bude hteo da se menja za moj S26, može, brate, da se menjamo za iPhone 17, tako da imate me dole u opisu videa, što se kaže, moje društvene mreže, pa cimajte, brate, ako hoćete da probamo malo, da vi probate Android neki, a ja da probam jabuku. Banatski dinaroid, gde si, brate moj? S25 i ne želim da menjam, samo bi bacio pare, upravo to. Evo, veruj mi, ja bi vrlo rado se vratio na S25. Kad bi neko hteo da mi doplati za ovaj bog da me vidi, ja ne znam stvarno, sem nekih sitnica šta sam ja dobio na S26, nisam dobio ništa, dao sam mnogo više para. Ali dobro, to je to. Banatski dinaroid, brate, ne znam da si bio u prošlom live-u, napravio sam neke priveski. Ako te bude zanimao taj privezak, ne znam da sam ih sad stavio, brate, javi mi se da ti pošaljem privezak sa QR kodom, pošto sam ti obećao majice šolje nisam pravio, preskupo je, tako da sam neke priveske napravio, tako ako te zanima privezak, kontaktiraj me, brat moj, na društvenim mrežama, pošalje mi podatke da ti pošaljem. Eto, jedan znak pažnje, nisam te zaboravio, čisto da znaš. Aleksandar Drašković, gde si, brate moj, iPhone 15 koristim, a nešto mi se sviđa Pixel 10a. iPhone 15, pa nemam pojma šta ti se sviđa kod Pixela 10a, ako hoćeš probaš Pixel, uzmi Pixel 9a od prošle godine, uštedi pare, brate moj. Možda neka boja, ali Pixel 10a mislim da ne vredi te pare, brate. Ako već gledaš nekog Pixela, gledaj, uzmi Pixel 10, nemoj da uzimaš to A, nikako. Dragan Milutinović kaže S23 Ultra. Brate, S23 Ultra i dalje kida, nema greške. Danas kaže Redmi Note 13. Daniel kaže, Kadić, od ovih novih modela volio bi da kupim nešto što će da vredi i da traje minimum 4 godine, ali za sada mislim da nema ništa od toga da vredi tih para. Čekao sam OnePlus 16 ili 27 Ultra, ali vidjet ćemo. Pa pazi, to vredi, da uzmeš te najskuplje telefone, njemu pada cena do nekle i onda stoji i više ne pada. Tako da tu nema greške. Što se tiče OnePlusa, to je malo sad problematično, ako se povlači sa globala, bit će malo zajebanije, ali do sad je OnePlus baš dobro držao cenu. Možda i najbolji od svih Android kineskih telefona. Zna se šta najbolje drži cenu, to su Ultre, Magije, iPhone-i, Pixeli dobro drži cenu. Darko Smiljković kaže iPhone 15. Lepo, brate mili, ima vas iPhone-a dosta, pratite Sarpija i niste me zamrzli. Zato što kapirate, niste teletabisi, brate, nema potrebe da vas pogađa to kad ja kritikujem teletabisi. Boban kaže S23 ne menjam ni zašto. Pravo ti kažem S23 top telefon. Premium user kaže Honor Magic 7 Pro, želim da kupim iPhone 17 Pro kad mu pade cena. Pravo ti kažem, volio bi ja da probam 17 Pro, zašto ne? Šandor, brat, kaže S24 Ultra. Brate, jaki ste kod crna zemlja, sve neke Ultre, brate. Evo ga je Dragan Milutinović, S23 Ultra, Pixel 10 XL, znači, brate, ti si najveći. Dva sjajna telefona, brate, mogu ti reći, baš si ih onako ukombinovao. Top telefoni. Kaže Arts Pro, iPhone 16 koristim već i imam iPhone 12. Brate, jak si, brate, nema šta. A Vensis kaže, za par dana izlazi Honor 6 Pro, globalna verzija, imaće brutalnu bateriju od 9000 mAh. Pa, brate, više se naložio na te brojke, nekad sam se ložio dok nisam vidio da je to sve, nemam pojma, ništa to toliko nije bitno, bitno je, brate, da ta baterija traje. Znači sad koliko piše, manje je bitno, ok, više volim da vidim 9000 nego da vidim 4300. Tako da, vidjet ću, ispratit ću. Kaže SM, kaže, koristim Xiaomi 15 već godinu dana. To je, brate, prava priča, kad ti koristiš bar godinu dana telefon i više, a to mijenjanje telefona, to je stvarno skup hobi, znači to ne preporučujem nikome. Evo SM, kaže, koristim Xiaomi 15 već, dobro, to sam malo prerekao, požutala me krštenica sa Dubara, kaže iPhone 17, želeo bi da probam Ultru,
kaže, Zaviša, ja sam juče uzeo S26 Ultru, bravo, brat moj. Daniel, kaže, pozdrav, Dejan, kaže, pozdrav, Sarpi, uzeo sam Honor Magic 8 Pro mašina, imam Honor 400 Pro, odlični su. To odlični telefoni, nema greške. Poco X6 Pro, vjerojatno nastavljam sa X8 Pro Max. Zašto da ne? To je dobro, kad ti se sviđa određeni brand, pa onda samo uradiš upgrade na isti brand, samo ne odmah onaj sledeći, nego uzmeš malo bolji. To je dobra priča, što si sa šestice hoće da preskočiš na osmicu, to je prava priča, ali ono prelazak sa šestice na sedmicu, sa sedmice na osmicu, mislim da nema smisla uopšte. Pametno, brat moj. Bogdan Jović kaže, pozdrav Sarpi, trenutno koristim A54, razmišljam da pređem na S25 ili S26. Ako može savjet, brate, uzmi S25, uštedi pare i imat ćeš samo godinu dana manje podršku nego S26, on će uskoro da dobije One UI 8.5, u principu isti telefoni. Uzmi, brate, S25 i, brate, vidjet ćeš, leteći ti sve. Posle A54, svemirski brod. Srđan Kožul kaže, imam S21 FE, sledeći je vjerojatno S25. Top, pametno. Mirza, brat, kaže, koristim Honor Magic 8 Pro, prezvoljam sam. Samsung i Apple 0 bodova. Ok, brati, to poštujem isto, brati. Herkules kaže, ja koristim Honor 200 Pro, kupio bih neki flagship sledeći, možda Samsung Ultra, to možda pre S25 Ultra, nego, brati, bolje je S25 Ultra nego S26 Ultra, ono što sam ja video, ono kao, dolazi leto, lepo vreme, dolazi sunce, brate mili, S26 Ultra nije za napolje nikako i za sunce. Tako da probaj, brate, S25 Ultra bolje ti. Bratislav Đorđević, S25. Bokica, hello Šefulino, ekipo moja. Hello Bokice, koleginici moja draga. Davor, kaže Tadić, OnePlus 15, pametno. Kaže, o roku koristim Poco X3 NFC. Koji bi sada uzeo, jebem li ga. Možda taj Poco X8 Pro. Brate, posle tog Poca X3 NFC, čudi me da ti još radi. To su ipak stari telefoni koji god uzmeš, brate, to će ti biti, znaš kakav tehnološki skok. Kao kad bi sad iz Srbije otešao u Kinu, brate, to bi bilo ono, kao da, ne znam, ono, iz Pećine odeš u Sovjenicu. Tako da, to je ta tehnološki skok, baš prava priča. Ivan Marković, pozdrav, brat moj, kaže Daniel, za mene bez buy kada uzmeš telefon pa ti traje 4-5 godina. Jeste, brate. Pa onda i da ne želiš da daš 200.000 za telefon, da daš 1.500 evra. Da znaš da će ga toliko koristiš, brate, to je prava priča. A da toliko daš para, da ga promeniš za par mjeseca, za godinu dana, to je ludilo mozga. Adrian, brat, kaže, pozdrav Sarpi iz Zagreba, pozdrav, brat moj. Kaže, imam iPhone 14 Plus, Samsung S25 FE, a kopka me neki Xiaomi da uzem 15 ili novi 17. Ako nisam sigurno njihovu kvalitetu, šta misliš? Pa nema, pazi, greške, kvalitet je top. Nije Xiaomi loš, to samo sektaši Samsunga, kao što je moj prijatelj S za Mobile, mogu da kažu da ne znam ovo ono, a najviše popravlja Samsung je. Brat moj, Samsung, to je Xiaomi 15, 17, to je flagship, tu nema greške. Znači ja ako opljubim, to je Redmi Note serija i tamo neki Redmići, Pokići, ali novi 17, nema greške, top telefon. Pa ako imaš pare, brate, kupi, probaj, zašto da ne. Evo ga, brat, Savke. Gde si, Savke, nadam se da te nisu preveli na neke kamenjarke. Kaže, Dača, brat moj, ja koristim 15T Pro, kad već pitaš, radi ko zmaj. Nema razloga da ne radi, brati, kad je zmaj telefon. Kaže Enes Krstić, gde si Enes, nema te, brate, 100 godina te nema, baš sam se zabrinuo za tebe. Kaže, koristim ZTE Blade, opa, ZTE Blade, nisam pročitao davno, svaka čast. A73 5G, Tecno Spark 10 Pro, oba oko 1,5 do 2 godine, a koristim i Samsung Tab 8,7 inča 4G LTE sa SIM karticom. Jako zanimljiv izbor, svaka ti čast, brate. To volim. Kad neko nije totalno vezan, znaš kao, brate, hoću namerno nosim ZTE, hoću namerno Tecno, neću Samsung, neću Jabuku, neću Honor, neću Xiaomi, hoću, brate, ZTE. Tako sam ja, brate, ja volim to. Mada sam u zadnje vreme postao baš ali i dalje mene ZTE neki privlači, ali nema ga, brate, nema ga ovde kod nas. Kad bi mogao da naletim ponovo da uzem onako jedan Red Magic kao prošle godine,
što sam imao ono čudo telefona, verujte mi da bi ponovo koristio za te. Zašto ne? Ivan Marković kaže, da li se isplati uzeti mobitel sa kineskim romom? Ako ti ne treba srkota srč, ako ti ne treba AI, to je sve to može kao nešto da se nabuđi, ako nećeš da se cimaš sa tim nekim stvarima, ako ti je ono bitan band 20, ako znaš, kod nekih zeza Android Auto, možda imaš nekih problema, a ako ti to baš ne treba nešto, to što sam ti sad rekao, isplati se, brate, zašto ne? Ako živiš negde u nekom većem centru, ako ne putuješ nešto mnogo, ako ga nađeš na dobar novac, što da ne, ja bih volao, naprimjer, kad bi našao na neke solidne pare, naprimjer, da živim negde u Europskoj uniji, kupio bi Honor Magic 8 Pro Air. On se meni mnogo sviđa u Srbiji, preskupo to što dolazi ti švedskim kanalima, da bi ja to našao za neke normalnije pare, ja bi to uzeo sebi. Da se malo poigram, zašto ne. Ali ja inače više mnogo para da dajem za telefone sa kineskim romom, nema šanse. Znači opekao sam se više puta, pogotovo sa ovim Vivom. Vivo je meni bio, vrate, top telefon. Lego mi što se kaže ko budali šamar, ali nisam mogao da pređem preko toga malo pa me zeza strkata srč, a ja jednostavno ne mogu sada zamislim telefon koji da dam, ne znam, mnogo para i da me zeza strkata srč, bez toga ja ljudi ne mogu da živim. To je meni, mnogo mi znači zaokruži i traži. Prevodim, dosta čitam stranih tekstova, najviše mi zbog toga treba. Znam da možda koristiš neke druge stvari, ja sam navikao na ovo, da mi odlično radi posao. Daniel kaže Amazon Global, Daniel Kadić kaže, Ivan Živković kaže imam Poco F7 Ultra, strašno stroj. Jeste, brate, jedan od najsvetlijih ekrana koje sam vidio i držao telefon u ruci, mada su neki pljuvali taj telefon, nisam ga koristio kao navodno crkavao i tako to. Nemam pojma, sve je moguće. Crkavao i neki drugi telefoni, pa to ne znači da je taj Poco loš. Mitar kaže Petrović, Xiaomi 14 ima full za 350 €, bolje nema. Pa realno, pazi, Xiaomi 14 za 350 € i neko će da kupi, na primjer, neku kršologiju. Jebik. Herkules brat kaže prave lažnu krizu i onda nestašica memorije, upravo to. Čekaj da pinujemo to da mogu to i drugi da pročitaju. Nestašica memorije pa razlog da poskupi. Onda će imati kao i kod nas, kad veliki lanci povuku šećer kao nestašica da poskupi i onda ga vrate u rafove iz magazina. To je ko kod nas ovaj žvalevi šiptar koji nas plaši raznim groblja će biti puna, ne znam, prošvercao sam, ne znam, aspiratore, ne znam šta je radio, nabavio nam je grašak, nabavio nam ne znam šta. I najskuplje gorivo imamo već godinama ovdje u regionu i onda on kaže, ne znam, ma neću bre o tome, ludilo mozga. Boske brat kaže, šta bi preporučio nov telefon otprilike 160 € za čalet, nije zahtevan, pošto ima Xiaomi Redmi 9, već mnogo, pa sad otprilike šta misliš upgrade, hajde da pogledamo odmah, šta si rekao, otprilike 160 €, hajde brate da imamo šta ima za 160 € na mobilnom svetu, otprilike na kupujem, prodajem, na primjer imate i jeftinije, mobilni svet je poprilično, hajde da pogledamo na primjer za tako neke male sumice, naravno gledamo Honor, gledamo Realme, zašto da ne, gledamo Xiaomi, hajde imamo, šta kaže Realme, stavimo između 100 i 200 €. Šta kaže, evo Realme, pogledaj za male pare, Realme 12 Plus, imamo, evo, Realme 14T, ima svašta nešto, evo. Evo da imamo šta kaže Xiaomi, brate. Kod Xiaomi-a, evo za 160 € možeš kupiš Redmi Note 14 Pro, Redmi Note 13 Pro, Xiaomi 13T, evo možeš svašta nešto se kupi, evo. Samo gledaj, brate, što je jeftinije, pazi ovo, Xiaomi 13 Lite, 100 €. Stari jedan dan, ako je stari jedan dan, odmah to kupujem motorog, zove ga odmah večeras, brate. Ako je to, da ovaj telefon košta jedan dan, brate, mada ne verujem, ali ajde. Znači, brate, odeš na neke oglase, pogledaš, vidiš kolikim budžetom raspoložeš i to je ta priča. Tako ja radim, brate, znači hoćeš da pogledaš, odeš na neke oglase, gde se nalaziš, u kojoj zemlji, ne znam, i brate, pogledaš
šta možeš da nađeš za te pare, ako ne znam šta je, ako Sarpi nije radio recenziju, odeš, brate, na ovaj bugarski portal GSM Arena, odeš na Kimovil, uporediš malo specifikacije, pogledaš ono, brate, kupuj i gledaj samo što novije da uzmeš, nemoj da uzimaš neke stare kršologije. Tako da, eto, možda nađeš, Daniel kaže, ja u januaru uzeo S25 FE, 128 GB verzija za 350 €, samo je bio upaljen 20 minuta, dok je bio kod operatera, kad uzimaš nov, kod njih je sad A57 za 200 € skuplji, a lošiji, ma naravno, to je ludilo mozga. Evo, ima dosta tih YouTube nekih snimaka gde su ljudi pokazali ono konkretno A57 versus ono S25 FE, to je ludilo mozga, znači, njega FE kida, a ispada jeftiniji od A57. Dejan Krov, pozdrav, brat moj. Kaže, našao sam Honor Magic 8 Pro za 650 €, ali nisam ga kupio, ne mogu prodati svoj Xiaomi 15450 tržište koma. Znači u Hrvatskoj tržište koma, nisam znao, evo, uglavnom, pišite mi ljudi kako je tržište u Bosni, Hrvatskoj, gdje se već nalazite, baš mi to zanima. Ja ne znam, ja pratim ovde u Srbiji i tržište je katastrofalno, znači, ne može se proda ništa živo. Sem ako ne ide u bescenje. A nikom ne savjetujem da prodaju u bescenje ljudi prodaju narkomani i onima kojima gori, bukvalno. Tako da nemojte da dopustite sebi da ode nešto u bescenje. Milan Četović kaže, Sarpi, ja koristim S26 Ultru i 17 Pro Max, oba 512 GB, brate, najjači si, ja ne znam da li ima jači neko od tebe ovde na live-u sad. Dva najjača modela, brate, najskuplja. Ljubite, brat, svaka čast. Biohazard kaže, koristim S25 FE, pametno, brate. Ted Bug kaže, valja li taj X8 Pro? Brate, svi ga hvale, ja ne mogu da kažem valja ili ne valja, brate, ja ga nisam imao. Ja ga nikad nisam vidio, nisam ga imao. Meni malo bode oči što nema Always On displaya, košta, brate, koliko košta, tako da, ok, znam da to mnogi ne koriste, ali ja volim to da imate kao ponuđenu mogućnost. Znači da ga koristiš ili neće da ga koristiš, ne samo to, nema ni telefoto kameru. Znači oni hoće da naprave ne znam šta, da naprave neku, ne znam šta, ok, sviđa mi se što su napravili malo premium materijala, što su ubacili, što više to nije plastikanac, onaj klasični, ok to, ekran vidljiv na suncu, sve to u redu. Gde je Always On display? Gde su tako neke stvari? To mi bode oči. Kaže Miloš, S25 Ultra. Jaki ste, brate. Šta kaže? Savke, ne čuje se muzika. Sad ćemo pojačati muziku. Pa, brate, pored mog ulanja ne može se čuje ništa. Evo, trube ovde, trube Jerihona, da ne znam, tu da se čuje koliko ja kad zurlam, ne čuje se ništa. Evo, sad ćemo pojačati muziku. Evo, sad se čuje. Hvala, Savke, brat moj. Treba da si Kemal džabe trudio, brat moj, a ja urlam više nego njegova muzikica. Kaže iPhone 16 Pro. Ovo, brate, jaki ste u chatu, baš ste jaki. Sve bre, iPhone-i, Samsungi, to sve bre, Pro i Ultra. A ja, brate, mislio sam mene gleda, brate, sirotinja. U stvari, sirotinja gleda ove velike kanale. Oni što su danas radili neke nečasne stvari za 3000 dinara. Hvala Bogu, dragom, to na Sarpijevom kanalu nema. Ili ja to očistim brzo. Kaže Matan, šta misliš o Motorola Signature? Brate, ništa ne mislim, djelo je baš zanimljivo, nisam taj telefon nikada vidio u životu, ako padne na neku normalnu cifru, vjerojatno ću da kupim, već ima da se kupi ispod 800 €, meni to mnogo para, stvarno, neće to biti nešto zanimljivo na mom kanalu i moj bivši saradnik je radio tu Motorola, koliko sam čuo, mnogo para dao za nju, par hiljada pregleda, tužno, vrate mili, cimanje, vjerojatno ta Motorola stvarno vredi, stvarno je vjerojatno dobar telefon, ali da vredi, mnogo para ne vredi, vrati. Ne znam šta bi ti rekao. Sky Dragon kaže, Galaxy A57 je na KP-u, gdje si vidio A57 na KP-u, vrate, evo gledao sam malo pre, nema ga na KP-u uopšte, ispod 500 €, ide to na 420, gdje si ti to vidio, druže moji? Ja nisam vidio A57. Evo, gledao sam sat vremena pred live-a. Ne znam, stvarno. Mi živimo možda u nekim drugim dimenzijama. Nenad M kaže, pozdrav Sarpiju prisutnima, pozdrav Nenade.
Miki Banjanin kaže Samsung Galaxy Note 10 Plus. Zanimljivo. Još neće da crkne. Šta sledeće, ne znam. Brate, šta god da uzmeš, top. Opet uzmi neki dobar Galaxy. I ako ćeš da ga nosiš dok ne crkne, onda uzmi S klasu. Bog da ti vidi. Koji god uzmeš, prava priča. Aca Aleksić kaže, koristim OnePlus Nord 4, uzeo bi S24 Ultra. Zanimljiv izbor, zašto ne? Kemal brat kaže, načuo sam da se razmišlja da se uvede rok trajanja telefonima recimo 5 godina. Posle 5 godina da se gase taj telefon se može koristiti kao učišće za novi telefon, jer previše se proizvodi telefona. A čisto sumnjam da to može da prođe. U ovom kapitalističkom sistemu odgovara da mi menjamo telefone na mesec dana. Pogledaj, znači te države tipa USA, znači kod njih garancija uglavnom vredi godinu dana. Kod njih se to da se kupuje ono pred Božić, božićni praznici, svake godine da ti kupiš pred novu godinu novo uređenje, to je ta priča. A da sad, kad bi to tako bilo, ne znam koliko bi onda, ne znam, pardon, ne znam, evo uvatim ovako da kijam iz čista mira. Ne znam kako bi se to nekom isplatilo u ovom današnjem vremenu, u nekom socijalizmu možda da, ali u ovom suludom potrošačkom društvu ne verujem da to možda prođe, bilo gde. Možda u Belorusiji, brate. Boske kaže, od reklame se nisi čuo kad si pričao o Samsungu S26. Aha, šta sam, brate, pričao o Samsungu S26? Brate, svašta sam imam pričao o Samsungu S26. Šalim se. Gde si, Viktore, brate moji? Kaže, Pixel 8a. Samsung S25, muzika odlična, a i vidiš se odlično. Brat moj, znam da se sprdaš ono, da si meni živi zdrav. Mitar Petrović kaže S23 Ultra na KP-u 400 €, kao S24 Ultra oko 600. Stari krševi 100 precenjeni. Pa jeste, brate, ono naš precenjeno, ali opet kažem, drže cenu. To je dobro za nekog ko ima tako neki telefon, onda može da uzme dosta novca, da doda malo manje, da kupi nešto bolje. Zamisli, na primjer, da mu je to palo na 200 €, kao nekima, nebitno sad kojim. Evo, na primjer, Magija 8 Pro je toliko devalvirala, kao i ovaj moj Samsung S26, on je toliko za zadnjih mesec dana pala cena da nije normalno. To znači da su naduvane cene nisu realne i nisu normalne. Evo je Bokica, kaže, ponosna korisnica Viova X300 Pro, pozadinska muzika, hvala Kemalu. Daniel Klinovski kaže, ubedljivo mislim da je S24 Ultra do 500 € bez bajna, odnosno šta nudi za 500 € ostale brendovi. Ma, slažem se, pazi. S24 Ultra je brate, Ultra, prava Ultra, brate. Ida po svemu i sad zamisli ti treba da kupiš A57 i daš 500 €. Šta reći? Kaže, muziku malo pojačaj. Još da pojačam. Ajde bre, još da pojačamo. Kad je bal neki masken bal, brate. Ajde pravimo žurku, brate. Evo, pojačaj sam još muziku. Kaže, Boban, jedan live posveti opisu situaciju u Bangladešu. Brate, ne smemo, ugasit će mi kanal, brate. Ja bi bio, ne bi bio politički korektan, bre, pa ja bi lajao za sve pare, brate. Likvidirali bi me, nemoj molim te da me navlačiš na te stvari. Jedino da napravim neki treći kanal pa da tamo, da ne monetizujem i da pljujem i sve glasa, brate, to niko ne bi gledao. Ima dosta pljuvačkih kanala. Šta ću ti ja, brate, da pljujem sve ovo, kada mi sve to znamo i šta možemo da uradimo, da pljujemo, to je ono ko da pljuješ u vis pa onda padne na tebe, brate, nema od toga vajde. Franci kaže, sada koristim Samsung S25 FE, mislim zbog privatnosti nabaviti neki Pixel, instalirati Grafen OS, inače lako vas je slušati jer ste tako realni, unikatni, interesantni, lep pozdrav, hvala ti, brate, bašta lepim rečima. Zbog takvi kao što si ti, ja ovo i radim, znači pokazivao sam analitiku kanala, neko ako je slučajno došao skoro na kanal, visi ja sam zarađujem neke pare, ljudi, to su smešne pare. Ja, na primjer, kada bi radio, ne znam, bilo koji drugi posao, evo, Burazar da me povede na bauštelu, ja bi, ne znam, za 3 dana zaradio para, koliko zaradim ovde za mesec dana na YouTube-u, tako da, ja ovde nisam zbog zarade, ja sam ovde, eto, zbog nekog mog hobija, zbog nekog druženja, što bi rekao moj prijatelj Dača, bolje to nego da plaćam psihijatre ili da, ne znam, trošim pare na neke loše stvari. Ovako, ispranim se lepo nedeljom, posle spavam ko beba, brate, da ne kažem ko zaklan. To je najjače kod nas, kaže spava ko zaklan.
čekaš, ono, kaže, roditelj za dete, kaže, dušica mala spava ko zaklan. Jebote, i onda se mi čudimo što je kod nas tako, zašto mi živimo tako kako živimo, pa kako su mi odrasli, šta sam ja sve čuo u svom životu, od roditelja, od dede, babe, od komšija, u školi, šta gledam svaki dan, mi smo dobro normalni ljudi. Mi živimo u nenormalnom nekom društvu, u nenormalnim zemljama, znači ovo je ludilo mozga. Ljudi bre u nekim normalnim zemljama, oni sad razmišljaju o putovanjima, o ne znam, nekim drugim stvarima. Mi dalje živimo zarobljeni u nekoj prošlosti, u nekim odvratnim nacionalizmima, šovinizmima, fašizmima, ne znam, ludilo, samo da komšiji crkne krava, da ne znam, da ga ne znam, pogodi neka nesreća da ja budem srećan, da ja nema veze leba da nema, da nema love isto da nema leba da jede, znači mi smo pogani. S22 ili iPhone 13 u 2026. Pa brate, ako ti rade posao, jedan i drugi rade posao, što da ne, nisam za te baš stare telefone, gledaj da nešto bar mlađe nabaviš ako možeš, brate. Bar S23, ili iPhone, ne znam, mada kod iPhone je to sve isto, ma i kod Samsunga je, mada S22 ima očajnu bateriju, bolje kupi S23, imaće sigurno bolju bateriju, ili S24. Bači, kaže, ja sam uzeo Poco F8 16512 za 84.000 i sada kada vidim cene ovih Samsunga A serije, vidim da sam odlično prošao. Vrate, neki to bude pametan sam. Dobro sam postupio, zato što, brate, kad pogledaš šta si ti uzao, brate moj, za 84.000 i šta sam rekao, ovaj A57 će koštati oko već 92.000, to samo možeš kupi ludu čovjek, lud skroz. I onda će ti plaćenici da vas ubeđuju, znate, ali donesete stari telefon, ode na reciklažu, dobijete 15.000, 20.000, dobit ćete možda neke slušalice, date bubreg ili 7 godina plaćate ratu, uđete u ludilo i telefon vam je to, pogledajte kako lepe boja, pogledajte kako je tanak, lutka, brate. Pogledajte kakav AI ima i ne znam šta. I ljudi će da preveruju tim nekima nego meni, brate. Ali dobro, šta da radim? Neka daju, brate, ja bi im 150.000 naplatio telefon. Mitar Trifunović, gde si Mitar legendov? Evo ga, bacanje do mena, brate, tamo sam se zabrinuo za deva i rekao, gde si, brate, daj da rokneš neku dobru foru, da se malo smijemo. Koristim Brothers Premium Mobile. Brate, šta ti to pojma nemamo. Ti stvarno izvučeš uvek nešto i baciš me u neko razmišljenje da ispadnem glupi čaci, brate. Kaže Vuk Lazarević, nisam ljuta, idemo na pivo zemo. Kako, brate, nisam ljuta? Jel ti žena uzela telefon? Kada treba napišeš nisam ljut, brate, ne, nisam ljuta. Znači, brate, nemoj gledaš sa ženom moj live nikako. On može Sarpi svašta da kaže pa nemaš problema. Šalim se, brate moj, vodiš na pivo. Pa vodim ja tebe, što da ne. Vodimo se zajedno. Znaš da idemo u cross. Ne u cross, cruise, brate. Galaxy Man, kaže, pozdrav drugar, pozdrav Galaxy Man. Evo ga, Xiaomi 1 fanboy. Ode u OnePlus sa naših tržišta, a nije ni došao kako treba. Pa nažalost, brate, nisu ni došli, već su otišli. Ja ti kažem, život prolazi brzo da bi ja tugovao za nekim OnePlusom ili bilo kojim brendom. Znači, ne vezujem se za brend, ne vezujem se ni za ljude više. Ko valja, ko ne valja, odjebete to, ljudi, nije uopšte vredno trpeti ni ženu, ni muža, ni bilo koga, devojku, dečka, bilo koga, komšiju, brata rođevoga, brate, ako je neki retard, odjebi to, a socijala i Bog da te vidi. I mirnije će da spavaš i da živiš, tako i to. Šta da im ja radim? Zašto odlaze? Zato što su nesposobni, ne mogu da drže trku sa ovim drugim. Kako sad OnePlus? Ne može, ja ne znam, neki buđevi, ne znam sad da ne kažem koji, može. Nesposobni. S25 ili iPhone 16 za naredne 3 godine. Brate, koji god uzmeš od ta dva, znači 3 godine si miran, nema šta. Flagship jedan i drugi. Kaže Motorola Signature. Brate, rekao sam glupo mi da pričam o nečemu, nisam vidio uživo, nisam držao u ruci, šta da ti kažem, brate moji. Skupa. Kao i svi drugi, Nenad Pavlović kaže, koristim Xiaomi 17. Napiši mi, brate, Nenade, iskreno, kako se zalažem sa Xiaomi 17,
Zato što ja posle 17 Pro i 17 Pro Max sam rekao Xiaomi 17 neću da uzimam, jer mislim ono kao posle tih po meni možda najboljih telefona na svetu, za mene, za neko moje mišljenje, nekako želim da preskočim Xiaomi 17, nemam tu šta da dobijem šta već nisam imao od 17 Pro i Pro Max, tako da čekam Xiaomi 18. Kaže, zanima me pored tehničkih stvari da li neki proizvođači koriste kvalitetnije materijale, kvalitetniju plastiku, kvalitetniji aluminijum, kvalitetnije staklo ili titanijum, koliko to utiče na cenu. Pazi, sve to utiče na cenu, ali nisu to neke velike cifre ko što neko zamišlja. Njima kad izađe telefon iz fabrike, znači ono, i najskuplji ovi modeli ne koštaju više od $500. Znači to što mi mislimo, pa najskuplja stavka, ja mislim na telefonu, ja mislim da je ekran. Ekran je najskuplji, ovo drugo, ili možda procesor. Procesor je najskuplji, ekran možda ovo sve drugo, mislim kućište samo po sebi nije skupo, šta je to? To je štanca u milionima komada, znači nema što njih mnogo da košta. Aluminijum je jeftin, šta ti je aluminijum, to su ti one limenke od soka, je to nešto debelo, čak i onaj titanijum što stavljali, to ti je ono toliko tanko, nema što mnogo da košta. Vlada, brat moj, hvala ti puno od srca na ovom ukazanom membershipu. Galaxy Man kaže, ja sam za Galaxy počeo od S1, sada Ultra S23. Te treba bi možda malo da promešiš karte, da probaš nešto drugo, zašto ne? Mada što se kaže ono, tim koji dobija ne menja se, mada šta znam, probaj nešto, probaj malo da promeniš. Kaže Galaxy Ultra S23, Aleksandar kaže S25 FE, ali čekam S26 Ultra da padne cena da ga uzem. O zašto ne? Njema da uzimaš sad preko 1000 evra ne vredi, vrat. To preko 1000 evra ne vredi. Bolje kupi S25 Ultra, vrat. Pa da ne znam šta očekuješ na S23 Ultra, S26 Ultra da dobiješ. Bolje kupi S25 Ultra, Bog da ti vidi. I uštedi pare, vrat. I zadrži to taj S25 FE. Smith kaže, dobra je muzika, furam iPhone 17 Pro Silver. Privat i radni Pixel 10 Pro. Pixel 10 Pro, odličan telefon. Volim da dobijam odmah update. Kada štoke pare hoću odmah update. Slažem se u potpunosti i ja sam isto lud za tim. Ja bre kad dam velike pare, ja ono, želim ono. Kada gledam pre neki dan, neki oglas. Mislim da je brat Ratko sa moje Telegram grupe, postoji neki oglas. Čovjek prodaje neki Samsung. Nije ni bitno. Čovjek nikada nije ažurirao telefon i još se hvali s tim oglasom, napisao je kao ne znam koji je One UI koristi, ono ne znam koji Android. Eto, imaju ljudi tu neku paranoju, znaš, ono, kupi telefon i ne daj Bože da uradi ažuriranje, ali evo, Vlada i ja, ono, jedva čekamo da dobijemo neko ažuriranje, mislim, ono, kao, tako da, nismo svi isti. Ja kad dođem kod nekih, pa kad vidim ono što ima ažuriranje, oni ne smiju da kliknu, ono, kao nova verzija, ne daj Bože da klikne, ne znam šta je nova verzija, možda je virus, možda je, ne znam, nema pojma, većina ljudi, kada im stigne notifikacija gore da je stigla nova verzija softvera, oni se uplaše, misle da treba da plate nešto, da to košta. Kaže, Sale Pavlović, sada koristim Xiaomi 15T Pro i Samsung S25 FE uporedo, ali devojci sreću kvari. Xiaomi 17 Pro Max, koji bi kupio odmah da ima global verzija. Nažalost, u tom telefonu nema global verzija, ne znam zašto Xiaomi to radi. Dok čekam da padne cena za Motorola Signature. Pazi, dobri modeli, sve su dobri modeli. Nije meni jasno zašto retardi Xiaomi nisu bar izbacili Xiaomi 17 Pro, ako nisu Pro Max. Koja je to priča? Guraju, ne znam, tu Ultra, tu zvečku, nemam pojma šta bih rekao. Johnny Snake, gde si Johnny? iPhone 17 sa iOS 26.4, pa su ispeglali software i volim da pratim Sarpija. Ljubite, brat. Boronica kaže, podrška za Sarpija, dobra ponuda za S25, 256 GB za 29 evra mesečno na 2 godine. Brate, ko će to sada da računa? Da ja sad mogu 24 puta 29 da izračunam. Ajde vidimo koliko je to, šta smo rekli. 29 puta 24, to je 696, znači 700 evra. A ti si me pitao za S25. Brate, S25 oko 600 evra ti košta
u Srbalja, isplati se. Znači ono, na rate to ti je možda 100 evra skuplje, isplati se. Uzimaj, Bog da ti vidi. Nenad Pavlović, ja tako gledam, izračunaš ovo i onda možeš da vidiš, a ako ti sad mora da platiš posle 2 godine, to tebi izađe duplo skuplje, nikako, ali ako je to malo skuplje, ok, ti bilo koji kredit uzmeš, naravno da će kamatu neko da ti računa, tako da 100 evra na 2 godine nije mnogo. Najbolje je bilo da imaš pare da iskeširaš, ali ako već nemaš, onda isplati se. Kaže, prešao Nenad sa S23 na Xiaomi 17. Dobar upgrade, zašto da ne? Xiaomi 17 moćna mašina, baš ono moćna mašina, spakovan, opasan hardware, sad software manje više ne znam kakav je. Mitar kaže Motorola Edge 30 Ultra, OnePlus 12R sada imam. Bravo, Mitar je legenda. To volim, znači imaš ono dva totalno različita Android skina, dvije različite koncepcije, zanimljivo. Ono nekako je dosadno da imaš dva Samsunga, dva Xiaomi, a dva nemam pojma. Treba imati Samsung i jabuku, zašto ne? Xiaomi i ne znam, Samsung, Motorola, OnePlus, Honor i nemam pojma, Realme, zašto da ne? Boris kaže, šta misliš o Honoru 600 Lite? Jako zanimljiv model, košta nekih 250 evra, to gde ja gledam u Srbiji, u Beogradu trenutno su bila 2 komada, pre neki dan sam gledao, razmišljao sam da ga kupim za recenziju, međutim ono, ne može da se proda nov na 250 evra u Srbiji i ja da ga opakujem, na koliko ja da ga prodam, taj video bi mi zaradio par dolara i ja bih pukao minimum 50 evra, znači ono, stvarno ne mogu više toliko da se kockam, ono, teško vreme dolazi, nije da mračem, ali pogledajte, ceo svet je poludao, ceo svet otišao u 3 lepe i sada treba sve pare da stucam u telefone, kao neki, stvarno, ne želim, ali volio bi da ga probam, ono, jako zanimljiv telefon, mada Honora sam dosta imao, tako da, ne znam, sem te izrade, te premium izrade, ne znam šta bi očekivao tog Honora 600 Lite, ali volio bi da ga probam, iskreno da ti budem. Alan, kaže 16 Pro Max, nakon godinu dana top telefon. Brate, pa nema razloga da ne bude, kad je to, brate, njihov najveći model od prošle godine. Kaže ENS, imam A53, razmišljam da pređem na S25 običan, samo ne znam da li bi mnogo lošija baterija bila na S25 u odnosu na A53. Pa ne znam, imat ćeš jedan dan korišćenja, ništa više. Jedan dan normalnog korišćenja ćeš imati, više nećeš sigurno. Tako da, ne znam šta bi ti rekao. Ako se plašiš za tu bateriju, brate, onda pređi na A56, imat ćeš bolju bateriju sigurno. A i dobar ti upgrade sa 53 na 56 i možda ga kupiš duplo jeftinije nego S25, tako da ono, možda probaj. Uzmi A56 i Bog da ti vidi. Daniel Kadić kaže, šta li je pametno, daš 1500 evra, kupiš Vivo X300, Vivo X300 Ultra ili Oppo Find X9 Ultra, malo je veliki rizik, ali kad bi mogli da traju minimum 5 godina, možda bi si kockao. Znate, zašto ne bi mogli da traju 5 godina, ti telefoni će sigurno trajati 5 godina i više, ako ih ne polomiš, brate, ako ih ti ne uništiš fizički. Nema razloga da ti telefoni ne traju, pa pogledaj poglasima koliko imaš starih Oppo Find telefona koji dalje rade. Ja sam, ne znam, pre par godina imao, ne znam, Find, ne znam, X3, X5, X8 sam koristio kratko vreme prošle godine. To su top flagship telefoni, nema tu greške, nemaš čega da se plašiš. 5 godina si miran 100%. Kaže Vivo X300 Ultra. Zver od telefona, vjerojatno, nažalost, to Starpi nikada neće imati, ja para nemam za te telefone, to je meni preskupo. Mene privatno ne zanimaju tako velike cigle i ti telefoni gde je sve bačeno na tu kameru, zato što je meni kamera, ono što se kaže, nije zadnja rupa na svirali, ali nije ni najbitnija, ali Vivo X300 Ultra je global, vjerojatno bolje nema. I taj Oppo Find X9 Pro. Petar Mladenović kaže 7 godina koristim Xiaomi 9T Pro. Sjajan 9T Pro. Radi kao prvog dana. Uzeo bih sada Xiaomi 15 ili
OnePlus 13, ili bi ti možda preporučio neki drugi. Brate, ako se zadovoljno sa Xiaomi 9 T Pro, brate, uzmi Xiaomi 15 i boli tu. Odličan telefon. Pošto si navikao na Xiaomi, uzmi Xiaomi 15 i miran si, narednih 5 godina sigurno. Ivan Marković kaže, imam jednu stranicu gdje ima za dobre novce sa kineskim romovima, ali samo to ima dostavu u EU. Napiše, brate, koja je to stranica. Ima ljudi tu koji su još iz EU koji to prate, tako da, nažalost, ja ovdje gdje živim, mi možemo samo da sanjamo o tome da kupujemo telefone sa tih nekih stranica. Mi uzdamo se samo u švercerske kanale naših ljudi koji žive preko, pa donesu nešto pa prodaju nešto, ili neki dobri kinezi, šalim se, koji švercuju nešto pa zarađuju pare. Evo ga, porn brat, a najjači ti je Nik, brate. Kaže, šta misliš o starijim flagshipovima tipa Xiaomi Ultra 14, Vivo X100 Pro? Brate, sve najbolje mislim o starijim flagshipovima, ne mislim dobro o starijim onim mid-rangerima i ne daj Bože onim budžetnim telefonima. Svaki flagship je flagship top, pa makar i star 4-5 godina. Opet, bolje je kupiti stariji flagship, to ti kao ona dilema što su ljudi nekada imali, ne znam, vjerojatno i sad, kao da kupim novog Juga ili da kupim polovnog Golfa ili Mercedes. Neko je za polovnog Juga bio, neko je za polovnog. I to su dve neke strane koje ne razumeju jedno drugo, znaš, jedni se kunu u novo, a drugi se kunu u to polovno. Ja se sjećam pričao sam to dosta puta, još jednog da pomenem, kada sam htio da postanem bajker jednog dana, meni palo na pamet, hoću ja da vozim motor, hoću da polažem za, i sad šta da kupim, jedan moj komšija koji vozi sve živo, kaže meni, brate, kupi, ne znam, nekog Piaggio za početak, kupi, ne znam, ovo, kupi ono. Jok, brate, ja hoću novo i odem u prodavnicu i kupim novo Kinez. I radilo je sve to super dok je bio u garanciji, kad je otišao iz garancije, otišao nizbrdo, vrlo brzo sam batalio i motor, sve u 3 lepe, nisam slušao komšiju, lepo mi govorio, kupi, brate, krštenog nekog Japanca ili Italijana, brate, i miran se, ne, hoće Sarpi i novog Kineza, zajeben si tu samo tako, brate. Sky Dragon kaže, ne smijem to da ti pročitam, ali mogu ti pinujem, bole me briga. Miša Gajić kaže, pozdrav Sarpi, trenutno koristim Oppo Find X7 Ultra, Find X9 Pro, oba kineski ROM. Brate, top telefoni, nema šta, zavidim ti malo, ne zavidim ti na kineskim ROM-ovima, ali brate, imaš stvarno zverske telefone. Pozdrav za Gorjana, kaže Dača, nestašica memorije, visoka cena je zbog veštačke inteligencije. Znam, brate, pratim to. Cena nikad više neće pasti, tek sledi slanje gora nego COVID prevara. A mislim da će pasti, ne može ovo večno da bude. AI, ja kad sam pričao o tom AI-u, ti se baš nisi slagao sa tim, pričao si mi o, ne znam, Google Lensu i tako nekim stvarima. Ja sam video da će to biti nešto gdje će sad svi da ulože u to, taj AI je sad nešto najmoćnije što postoji. Kroz nauku, kroz vojsku, kroz sve živo, znači AI preuzima sve. Gladni su za tim čipovima, za tim memorijama, ali nemam pojma, vidjet ćemo. Neće pasti cene kao nekad što su bile da to bude tako jeftino, ali neće biti to baš toliko. Pojavit će se neki novi igrači, brate mili, znaš šta, čim se pojavi neki novi igrači koji će da proizvode, odmah pada cena, to ti ponuda i potražnja. Sad imaš oko proizvođača memorije i oni ne mogu da postignu. Zato ja navijam za braću Kinezi, da ovladaju nekim tehnologijama i onda, brate, kada oni krenu da proizvode, mora da padne cena, to ti je znači ponuda i potražnja. Sada se pojavi još jedan proizvođač koji će da štanca, mora cena padne. Tako da vidjet ću. Prati ima to, mene to jako zanima. Galaxy kaže, u Bosni su cijene 20% više. Zato što je Bosna manje tržište, samim tim i cijene su više. To ti je na primjer kad ja poredim Beograd i manje gradove u Srbiji. Kad odeš negdje van Beograda, Beograd je najveći grad. Beograd i Novi Sad, Niš, oni imaju najveću ponudu. Znači ponuda i potražnja. Ti kad živiš u nekom manjem mestu i nemaš toliko ni ponudu ni potražnju i veći je rizik
kupiti nešto, jer to moraš da uzimaš pouzećem, ne možeš lično, to je problematično. Zato ja kažem, super je kad živiš u Evropskoj uniji, ne zbog politike Evropske unije, zbog parada i tako te nekih stvari. Ne pričam ja o tome, ja pričam o normalnom nekom životu, kao brat, samo tehnika. Čovjek živi u Evropskoj uniji, koliko, sad lupam, 500-600 miliona stanovnika, može da trguje sa celim svetom, da kupuje iz Kine, iz Amerike, nemam pojma odakle. Znači on može da kupi šta god hoće i da proda bilo kome. On ne mora da proda nekom u Nemačku, može da proda nekom u Španiji, u Italiji, nemam pojma. A ja ovde, ako kupim u Smrdiji, ja u Smrdiji moram i da prodam. A samim tim tržište je malo. A opet je meni dobro što ja živim u Beogradu, zamisli da živim negde u nekom malom gradu ili u nekom selu gdje nemam alternativa. To je ta priča. I vi ste u Bosni isto kao mi ovde u Srbiji. Znači vi ne možete ništa da kupite, niste u Evropskoj uniji kao i mi ovde, tako da osuđeni smo jedni na druge na te neke švercere koji će, ne znam, da preteraju iz Hrvatske ili ne znam iz EU da donesu nešto ili iz Kine ili iz Turske, opet znam, lupetam sad. Živimo tu gde živimo i šta mi tu možemo? Kaže Herkules, kaže imaju ljudi pare na ovom kanalu koliko vidim, ili vole da se hvale, brate, ne znam šta bi ti rekao. Vidi, ja nisam od onih što voli da komšiji crkne krava. Mene to raduje, ljudi, kad ja vidim da mnogi ljudi imaju bolje telefone od mene, da imaju više para od mene, pa mene to raduje. Ja ne bih voleo sad, na primjer, da ovde svi da su živi krenuli da pišu da imaju neke krševe, ne daj Bože, onda bi se ja zabrinuo, onda bih rekao sebi, čekaj bre Sarpi, ti si otvorio bre socijalnu ustanovu, tebe ljudi gledaju ne znam, sirotinja, brate. Sirotinja ne gleda Sarpija, sirotinja gleda reality, informer, Pink, ne znam, tako te medije, to sirotinja gleda. Oni za bolji ne znaju, njima je to super, oni večeras 3000 arki u džepu, Bog da ih vidi, prodali budućnost svoje dece, svojih unuka, jebe se njima lepo. Tako da ja se radujem ljudima koji imaju pare, koji su sposobni da zarade pare, vrate, svaka čast svim uspešnim ljudima. Navijam za ljude, koji su uspešni, koji se trude, vrate. Zato što nekad sirotinja može da bude stvar izbora. Znaš, ima ljudi koji su rođeni tako u nekim, ne znam ja, čudnim, da sad ne pričam, zbog zdravlja, u sirotinji nekoj teško je i školovati se i truditi se, bilo da je, kad si rođen u Bangladešu, šta možda budeš, ili si rođen, ne znam. Ali ima, na primjer, rođen si, Bog ti dao sve, da živiš u velikom gradu, na primjer, ne u Srbiji, živiš, na primjer, u Americi, živiš u Nemačkoj, u Italiji, u Španiji, u Zagrebu, u Sarajevu, u Beogradu. Zdrav si, prav si, ništa ti ne fali, sirotinja si, brate, radiš za minimalac. To je stvar izbora, brate. Stvar izbora. Ako neko bira da bude siromašan. Tako da, ljudi, mene to raduje. Samo dobri telefoni i dobre ribe da se furaju, top. Dobri auti, zašto ne? Život je kratak, brate. Nije generalna proba. Treba ljudi da uživaju, da bi rekli, braća Bosanci, na ovom Dunjaluku. Kaže Ivan Marković, ja ne mogu svoj Samsung S24 Plus prodati za 380 sa zaštitnim staklom 7 maski i kutiju u Hrvatskoj. Pa eto, brate, šta ti kažem, pazi, S24 Plus ne možeš da prodaš za 380 € sa zaštitnim staklom 7 maski. Ne znam šta bi ti rekao, pa vjerojatno i tamo u Hrvatskoj ljudi ili nemaju pare ili gledaju te neke plaćene kanale iz regiona. Tako da šta ti kažem, loša priča. Ne znam da li iz Hrvatske može da se trguje, ili ja to grešim. Da li ti možeš, na primjer, dokačeš ne na Njuškalo, nego dokačeš na eBay. Probaj, nemam pojma. I baš me to zanima. Napiši mi dole kako funkcioniše trgovina, na primjer, kad hoćeš ti nešto da prodaš rabljeno ili polovno. Nebitno da li telefon je bilo šta drugo, da li možeš, pošto ste članice Evropske unije, da prodaš nekom Bugarinu, da prodaš nekom Rumunu, Mađaru, Italijanu, Nemcu, Austrijancu, Slovencu, ili ne možeš, baš me to zanima, napiši mi, ili neko ko to zna, bio bi mu zahvalan da mi napišete dole u chatu. Desi Burek, legendo, ljubite brat.
Lupi like za brata Sarpija. Evo, dole stoji sve vreme, lupi like. Ne znam koliko ima lajkova, nisam pratio, svaki 20 minuta. Ako ja mogu da blebećem, pa to je čudo Božje. Ajde promenimo banere, brate. Ajde stavimo ovako. Možete pomoći kanal da ako ste mogućnosti super thanks donacijom i pretplatom na dugme join. Evo malo. Da malo prosimo, zašto ne. Mirza Čolaković kaže, u Bosni su telefoni skupi 20-30%, eto u Hrvatskoj Honor Magic 8 Pro 650 €, kod nas, pa da, malo pre sam pričao o tom, pa manje smo tržište. Tako da je to, nažalost. Evo ga Mladen Tkalac, pozdrav Mladene, legendo, ništa od navedenog, kad kupujem mobitel, kupujem klasu koja traje barem 2 godine, minimalno Honor Magic 6 Pro još radi sve što i nove 2 serije iza njega. Pametno, brate, pametno. To govori iz tebe iskustvo. Nisi klinac da se ložiš na te neke stvari, tako da brate, pametno raspolagati novcem, kupio si, poštuješ svoj novac, poštuješ tebe i brate, zašto ne, najpametnije moguće. Kaže, mene zobiđe, ja sam imao Xiaomi 11 Pro, čekaj, nisam te zobišao, evo sad ću te pinujem. Xiaomi 11 Pro 5G imao ga 4 godine, sad koristim 15 Pro, Xiaomi 3 meseca kod operatera, ostao mi još 1 mesec da otplatim telefon. Još 1 mesec, pa opet brate kupiš nov, nemoj bre da kupuješ nov, sad čekaj malo, imaš top telefon koji će da radi sigurno još par godina bez ikakvih problema, tako da sjedi pare brate mili, kad budeš ponovo menjao da kupiš opet nešto dobro. Nemoj sad, čim ti izađe, traži brate da ti daju na primjer manju pretplatu ili tako nešto. Ne moraš da ulaziš ponovo u novi kredit. Herkules kaže, Signature je odličan telefon, ali dalje skup. Pa da. Nitrix, Sarpi, legendo, hvala brat. Vuk Lazarević, Red Cruise. Nemoj da daješ reklame za Red Cruise, brate mili, mislio sam na Sarpi Tips da snimimo jedan kanal, dodamo u Red Cruise, kao prošli put, zemo, da jedemo, pijemo i da Sarpi snimi video kako ja i ti jedemo, pijemo za male pare u najjačoj kafani u Beogradu. Pravo je onaj old school kafančini, birti jetini, brate. Tako da, bit će uskoro na Sarpi Tipsu nešto što sam dugo planirao, međutim ulenio sam se u zadnje vreme, baš sam se ulenio, hoću da napravim neki novi serijal, da idem po kafanama, brate, sa društvom, da jedemo, pijemo, da se zezamo i da to snijemo sve za Sarpi Tips. I naravno da pravimo recenziju, ne samo kao sprdnja neka, nego pravimo recenziju tih lokala. To mi je ideja. Saša Sale kaže, dobro, ne priča meni. Xiaomi 17 je fantastičan telefon, imam ga mjesec dana, baterija ne možeš da ubiješ, ali ga cijelo dan usijaš bolje od malog S26 STG-a. Znači, baterija je sigurno bolja, samo me zanima da li je nešto drugo bolje, vidiš, bilo bi zanimljivo. Ajde za sljedeći live, zamoli sestru da uporediš tako neke stvari, pa mi se javi sljedeći live i reci mi, baš me neke druge stvari zanimljuju. Uporedi napravi par slika sa sestrom, popali par fotki, pa čisto ti poredi, vidi ako možeš da prebaciš te fotke na televizor ili na neki monitor, čisto me zanima da uporediš kameru pa mi javi, ne sumnjam uopšte da je bolja kamera, ali zanima me baterija, ali čisto me zanima kakve su kamere i ako možda probaš AI na jednom i na drugom. Boris kaže, evo ja imam već 2,5 godine Note 12 Pro, 5G i zadovoljnost. Brate, bitno da si ti zadovoljan, to je najbitnije. Kaže Saša Sale, gledam neke Xiaomi traže kao za nove pare, ali svejedno Bosna je skuplja za telefonima. Pa jeste, nažalost. Ja mislim da je to, nažalost, zbog tržišta, manje tržište. Kaže Alokin, hoće li biti Poco X8 Pro? Radim, brate, na tome. Gledaj, čim se pojavi neki polovan manje korišten, ja ga uzimam. Da sad kupujem kod Xiaomija direktno nov uređaj, brate mili, meni se to ne isplati. Znači, taj telefon košta, ne znam koliko, Pro Max,
Evo sad ću da ti kažem, evo sad ću da odem na Xiaomi ovu zvaničnu radnju. Ajde, evo, što da ne, da vam šerujem možda vi niste to videli, što da ne, da podelim sa vama u stranicu Xiaomija. Opet kažem, postoji u Srbiji jedna fake stranica Xiaomija, to je mi Srbija, to nema veze sa Xiaomijom, to je ono kao ovlašćeni reseller, ono kao, nemam pojma, to je jedna, neću pričati. Bolje neke stvari da zadržim za sebe. Ovo vam je zvanična Xiaomi radnja, evo ga, zvanični Xiaomi store. Sam vidim da li sam podelio, jesam. Ja sam ulogovan, na primjer, ovde. Zašto? Ja imam 2 Xiaomi naloga, znači ja nisam morao da pravim novi nalog. Ovo je Xiaomi, pravi zvanični Xiaomi, znači moj nalog gde je za otključavanje bootloadera, za mnoge stvari koje sam koristio, znači samo sam ulogovan na ovu stranicu. I evo sad da pogledamo šta imamo, mobili. I evo, da odemo da vidimo Poco telefoni, evo, Poco X8 Pro Max. Ljudi, svi se lože na to Pro Max. Evo, iskreno da ti bude, ja želim da kupim Poco X8 Pro, ja uopšte ni ne gledam koliko košta Max, zato što mene taj Max uopšte ne zanima. Zašto? Zato što, brate mili, ni on nema always on display. Onda tebi kupio Poco X8 Pro. Znači, evo, jeftiniji košta 52.000, sad ću ti odmah kažem koliko je 52.000 u evrima, da preračunamo 52.000, podeljeno neka bude sa 118, mada je 118,5 u Srbiji 440 evra. Ajde da klikamo kupite pa da vidim šta će kaže. Ovaj slabiji je na primjer 12256 52.000. Mislim, ok je to cena, brate mili, ali da dam 440 evra, da nemam, opet ti kažem, always on display, brate, ja neću. Ja za 440 evra mogu kupim mnogo ozbiljnije i bolje telefone i to neki flagship. Duše ne najnoviji flagship, ali malo stariji flagship, za malo više para imaš kupiš S24 Ultra. Da ljudi, svako ima neki svoj trip i ja imam svoj trip, znači, ne znam, nije meni to trip da evo, gledaj, ja sad odem u ovu prodavnicu i sad ga platim 400 i nešto evra i uredim recenziju za par dana i šta radim ja s tim telefonom, ko će od mene to da kupi? Koliko ja da prodam ovaj telefon, znači ja treba puknem 100 evra ovde da bi sad kao snimio to za kanal, što bi bilo zanimljivo možda od vas 150, 20, 30 ili 50 ljudi. Evo da imamo druge neke cene, evo da pogledamo Xiaomi 17 koliko košta kod tih zvanična cena, znači ovo je zvanična, Xiaomi radnja, vrati. Šta kaže, 137.000, 138.000 dinara. Aj, molim te, znači da dam za Xiaomi 17, da dam preko 1000 evra. Za te pare ljudi kupim jabuku, vrati. Kupim iPhone 17 Pro. Ne znam, svako nek radi šta mu volja sa njegovim parama. Evo da pogledamo koliko košta ona Ultra. Znači ono je vjerojatno sigurno bubeg treba da se založi. Dakle, da čujem mnogo sporijem imam da radi. Evo, ajde da vidimo koliko košta Ultra. Da dobiješ neki skuter. Koji će mi djavo skuter? Evo, brate, 187.000. Ajde da kliknemo, kupite odmah kao, da vidimo. Ajde ih preorimo, ajde skupimo pare, brate, da skupimo ovako pare, da napravimo neku akciju, da skupimo pare, da Starpi kupi kod njih, ovako da uradimo recenziju da ih Starpi vrati. I onda pare da damo, ne znam, u dobrotvornu akciju da zajebemo mi store, brate. Eto, ako se za tu akciju da napravimo akciju da kupimo Poco X8 Pro ili Pro Max, da skupimo pare, da Starpi kupi direktno od njih i da im u roku 14 dana vrati. Što? Tamo piše. Evo, da negde piše, kaže, pitao sam da može da se vrati u roku 14 dana. Evo, kaže, naknadne usluge, besplatni povrat robe u roku od 14 dana od primanja narudžbine, besplatna zamena u roku od 180 dana za probleme s proizvodnjom, fabrička greška. Znači, nećemo to da uradimo, nego kupimo lepo od njih telefon, uradimo recenziju da im vratimo. 187.909, majko Božja, čekaj ljudi, ja ovo moram da izračunam koliko je u evrima. 188.000, podeljeno sa 118, 1593 evra, znači 1600 evra
I šta dobijem poklon sad moram, dobijem ovo poklon i poslije to da prodajem, ono. Ma ne treba mi to. Ne treba mi ni taj, kako se zove, ne treba mi ovo prevozno sredstvo nikako. Ne znam, brate, što nisu stavili koliko taj telefon košta, nemoj da mi daješ taj Euromobil trotine da ja to posle moram da prodajem, da kupujem, prodajem, da dam tolike pare, mislim šta reći. Mislim, jeste to dobra telefon, ali te pare ne vredi sigurno, opet vraća se na ono, njih to košta $500, kad izađem iz fabrike sad treba da uzmu nekom 1600 €, ma daj, molim te. Znači, ne bi dao ni za jabuku, ne bi dao ni za Samsung, ali kad bi već dao tolike pare, brate, kad bi već dao tolike pare, kupio bi jabuku. Iskreno ti budem miran, 10 godina ću da imam ono podršku, brate mili, i ono. Treba gledati na te stvari. Solare. Treba mi zaštitno staklo za S24. Da li treba da tražim neku posebno s obzirom da ima ultrazvučni senzor otiska prsta. Vidiš šta treba da uradiš, ja sam često pravio grešku, to sam skoro negde natočio na internetu. Kada na Samsungu zalepiš zaštitnu staklenu foliju, obriši otisak prsta, ponovo ga usnimi. Zato što često zna da zeza otisak prsta. Imaš tamo u opcijama Samsunga da podesiš kao da bude osjetljivije kada si zalepio neku zaštitu. Ali moj ti je savjet, ja nisam to probao zato što ja ove 26 nosim bez bilo kakve zaštite, nemam nikakvu zaštitu. I ne želim uopšte da lepim. Meni fantastično radi ova biometrija, ne bi da je menja, znači nikada bolja biometrija nije bila i sad ne bi volao da userem biometriju lepljenjem nekog krš stakla. Znači obavezno obriši otisak prsta, zalepi bilo koje staklo i onda ponovo usnimi otisak prsta i mislim da će mnogo bolje ti radi. Ja to nisam znao, čitao sam nešto na internetu skoro i to preporučuju baš. Nisam probao, zato što sam rešio da više ne lepim nikakvu zaštitu na jedan telefon. Zato što sam picajzla, čuvam sve telefone i nema razloga, ako već fabrika napravila tako dobro da mi klizi prst lepo, da se tako dobro vidi da ja lepim neku kršologiju. Ali kažem ti, obriši otisak prsta, zalepi staklo i pa koje god da zalepiš, brate, kupi neku na Temu i Bog da ti vidi, kupi to. Što da daješ neke velike pare kad i oni ti prodaju po tim radnjama za mnogo veće pare to što ćeš ti sam da kupiš na Temu ili na AliExpress. Kupi sam, brate, pa lepi. Imaš ono, ja sam naručio, ne znam, na Temu treba da mi stigne Cherry za iPhone. Imaš ono, gde bi debel mogo da zalepi, znaš ono, sa onim plastičom, onako staviš, pritisneš, izvučeš ovu foliju, brate, top. Zalepiš i to možeš kupiš za par $, kupi par tih stakala, menjaj i zezaj se, boli te briga. Evo kaže Dejan, bio Honor rabljeni, Honor Magic 8 Pro na New školu, ali otišao. Pa da, to kad dođe nešto pomenuto brzo ode, to je u Srbiji brzo ode. Neka zalagonica. Pa da, oni su šurili neke mučenike, znaš, nekom trebalo hitne pare. To je ono, jednom priliku kad sam ja radio po prodaju telefona, kad sam se bavio s tim preprodavanjem pre mog YouTube-a, imao sam onako oglas, kupujem telefone, mene zove jedna zalogonica iz centra Beograda. Znači ja tad dođem i prvi put kupim, ne znam, 30 mobilnih telefona, doduše nisu to neki bili skupi telefoni, ono tipa, komad je bio 30 €, neki Tom je tad bio, ono, kupim 30 novih neopakovanih telefona i pitam te u zalogonici, rekao, ko je ovo vama dao, neka firma, ono, otišla u 3 lepe i ono, bukvalno uzeli su telefone za radnike i otišli u zalogonicu da se vade iz nekih govana, ko zna koliko su im oni dali, možda su im dali 15 € ili 20 € i ja uzem 30 telefona, jedva sam ih prodao, odluče, kršologija neka bila teška, 30 € bilo. Kaže Vuk, čekamo Samsung S27, Jordan Games kaže, ja se trenutno na S22 Ultra i radi i dalje top, ali u planu mi je Xiaomi 17 Ultra da uzmem za fotografi kitom. Zašto ne? Bolje, vrati, uzmeš 17 Pro Ultra sa fotografi kitom nego daš 180.000 za ovaj sad novi da voziš te trotinet, brate. Male su to razlike, bro, nisu to neke razlike kao nekad ko su bile, ono, ja bih volao da neko uporedi 17 Ultru, 15 Ultru i sad ovu najnoviju Ultru. Što se tiče fotografija svega, koliko su napredovale. Ja nisam nikad imao ni jednu Ultru, tako da pojma nemam. Ultru sam imao samo Samsung Ultru.
To je Samsung Ultra i Prava Ultra, ovo drugo sve pozemljeni nazivi, ono Pro Max Ultra i to, zna se, brate, i onaj Note, sjećam se, kada je Xiaomi prvi put ukro Note, zna se šta je bilo Note? Note je bio Note, posebno nešto, nije bio telefon, to je bilo posebno nešto. I onda su me zajebavali, ono, kao, brate, šta nosiš tu Note, kakav bre Redmi Note? A onda je to krenulo, ta krađa, ono, tih naziva i nemam pojma, sad svaka šuša stavi, ono, od Tekna, Infinixa, nemam pojma kojih Realmija, svi imaju Note neku seriju, nema veze. Ili Edge, ili tako neki, mislim, Air, budalaština, ali dobro. Neću mraći, samo kažem ono što mislim. Valentino, kaže, OnePlus se poloče globalni, znamo, brate, znamo, NATO Starpi pre 2 nedelje. Danas mi iznervirao Deki, kaže, brate, ovi bosanci naši, jednostavno, brate, pa ja to znam, bre, odavno, zato kažem, ljudi, ne znaš engleski, brate, koristi crkvete srč, prevodi, budi u toku, čitaj vesti, brate, nemoj da spadaš na Sarpija, na razne čmarkove, nemam pojma, da čitaš njihove bajete vesti, pa o tome se piše već mesecima, tako da, brate moji, šta ti kažem. Živi bio, brate moji. Hvala ti na svemu, hvala ti što podržaš ovaj kanal, što si možda i najstariji član ovog kanala, brate. I nikako da se nađemo, da se javiš, da odemo negde bre na piće, da sedemo, da odemo negde na klopu, zaslužio si. Javi se, brate, kad budeš bio slobodan. Skokneš do Beograda ili ja ono, da se dogovorimo da skoknemo mi do Pančeva, navata ću ja Savketa ili nekoga, brate, da odemo negde, da kaže, da sedemo negde, da popijemo, pojedemo, zašto ne. Ljubiša kaže, trenutno imam S24+, je li po vama dobar prelazak sa S26+? Na, zašto nije, brate, što da ne, sa S24 top na S26, da pređeš. Mada realno S24+ i dalje radi posao. Ali ako voliš, probaj, brate, pređi, što da ne pređeš. Evo, kaže Aleksandar, S25 Ultra ima do 700 € na K5, čak i manje. Što ti kažem, zamisli 700 € ti daš za A57. Majko Božja. Da daš 700 € za A57 možeš kupiš S25 Ultra. Majko kaže, brate, dao sam moj S25 za iPhone 16T. S25 si dao za iPhone 16T. I odušio sam. Sam sam me razočarao. Jao, brate moji. Ne znam šta bi ti rekao, brate, da se ne naljutiš. Okej, i mene često Samsung naljuti, a gde si je, brate, uzeo tu... Jao, majko me. Bitno da si zadovoljno, brate moji. Ne znam šta bi ti rekao, znači, gde si uzeo taj ružni telefon sa tim noćem, ne znam, ne bi mogao, majke mi. Znam Dačo da ima samo 2 proizvođača memorije, ja kažem, volio bi da se pojavi 3. i 4, zašto ne, i onda padaju cene. Dok imaju 2, oni drže monopoli, to je to, mi ne možemo tu ništa. Navijamo zato, brate, za braću Kineze. Ko drugi može, ne može niko drugi da napravi čipove. Znači jedino Kinezi mogu da naprave taj neki proboj i navijamo za braću Kineze. Jer da nisu Kinezi došli davnih dana, kako bi se Srbadija oblačila, kako bi nosili jeftine čarape, gaće, papuče i nemam pojma, nego bi morali da plaćaju, brate, ono, da bi nas zdrali ovde, kao, sjećaš se nekad, kad su postojali, ono, neki, ono, naši brendovi, pa koliko je to koštalo, onda kad je ona baba Jula dovela Kineze, ono, još 90 neke, onda, brate, to je bilo ludilo, onda je stigla ona krš, ona, najgora roba, ali, brate, sirotinja bila, pa je to bilo top, sjećam se, ja sam kupao neke baterije na kilo, ono, baterije, one A3A, ono, od Volt tipo, to je bilo nešto džabana neka, ali ono, ubaciš u Walkman 2 baterije, brate, i menjaš baterije kao u Kalašnikovu, znači ono, 2 pesme i baciš baterije, stavljaš druge, to je tad bila kršologija teška. Baba Jula dovela Kineze, znači, mnogi su to zaboravili. Još 90-ih, majko Božja. Daleko im lepa kući. Navijam za njih, ali da to razvijaju u njihovoj zemlji, da zagađuju njihovu zemlju, da moju Srbiju ostave na miru. A nisu oni krivi su ovi što su ih doveli. Baba Jula, žvalanja i tako ti. Kaže Maharadža, koristim iPhone XS 512 GB, brate, jak si bio. Kupljen 2019. godine u Chicagu. Sljedeći će biti Nothing Phone 4 sljedeće godine kad izađe, trebalo bi ove, ili
nova Motorola sinoć za 2027. godinu, možda ono Magic 9 Pro. Pa dobro, dobri telefoni, nema šta. Kaže Neco, brat, sad ćeš uzeti Pixel 10 ili Pixel 10 Pro, uštediti pare ili uzmi Pixel 10 i uštedi pare. Malte nisti telefoni, brat. Mala razlika. Isti procesor, sve isto, brate, ista veličina. Mala razlika samo kod kamera. Ako ti to nije bitno, brate, uzmi Pixel 10 Pro i uštedi pare. Pozdrav za mog imenjaka. Ljubite, brat. Kaže, Starpi, odlična muzika, sviđa mi se. I meni se svidalo, brate, ovo zahvaljujući bratu Kemalu. On mi je dao tu muziku još prije 2 nedelje. Ja magarat zaboravio da je stavim u prošlom live-u. Kaže Goran, je li istina da OnePlus odlazi s naših prostora? Brate, OnePlus i nije na našim prostorima, ne postoji na našim prostorima. Mislim, nema ga na Balkanu, ima ga u Evropskoj uniji i na globalu, odlazi, brate. Tako kažu, ja nigde zvanično nisam pročitao. Pazi, ja dok zvanično pročitam vest sa njihovog nekog, ja ne verujem. Pre par meseci veliki ti YouTube kanali, oni su pričali kako se OnePlus gasi. Ne gasi se, brate. To što oni možda sad privremeno odlaze sa nekih tržišta iz njima nekih znanih razloga, zašto, nema pojma. Kaže Radoje, posljednjem Xiaomi, misliš Poco X3 NFC, od kada je izašao, radi od prvog dana, šta uzeti, šta god, brate, da uzmeš, to će ti biti, ono što ja kažem, ko da si iz pećine otišao, brate, u vilu, brate. Davore, brate, hvala ti od srca, ljubite, brat, znači mi sad kad nema ništa da se snima, brate, kanal krenuo dole, ono, baš ne valja ni zbog algoritma, ne valja ni zbog čega, ako vam nije problem, lupite like, komentarišite nešto, podelite ovaj video, ako već ne možete neku sitnu donaciju da uplatite, imate dole u opisu videa i moj dinarski, moj PayPal nalog, možete da kupite neko, kako se zove, neko članstvo, da održimo ovaj kanal, pa kada krenu ekskluzive da ponovo da se izbacuje, brate. Izbacuje se stvarno zadnjih par meseci i više nego što sam mogao i jednostavno mnogo sam pretrpeo gubitaka, nije vama da kukam, jednostavno pričam ono što jeste, neću sam sebe da lažem i vas. Tako da moram malo da se primerim. Da vidim rezultate, ja i zaboravio rezultati ovog glasanja. Pitao sam jel hoćete još jedan live u toku nedelje, 80% je glasalo da, 20% ne. Sada ćemo završimo ovo glasanje i imam jednu ovdje opciju, mogao sam, ne znam ja, evo imate, ne znam da li vidite, 223 glasa, bilo znači, ne bi bilo loše, evo još malo pa ćemo završimo, pišite mi dole, molim vas u komentarima koji dan, koliko sati bi vam odgovaralo. Pa ću da se potrudim da organizujemo. I još jedan live, zašto ne? Kaže brat, lupi like, ne budi čmark. Jao, brat moj. Ima ovdje opcija kao da kliknem start. Kao da, hajde da kliknem da vidim, nadam se da neću zajebati nešto. Evo, možete ovdje da pitate neka pitanja ili nemam pojma. Šta sam kliknuo, ja nemam pojma ni šta sam kliknuo. Q&A. Kao, reci nešto, šta ja da kažem ovo? Ukoliko stati i kojim da nakon bi live. Da vidim šta će da izađe. Ovo prvi put klikćem na YouTube-u, nemam pojma šta sam uradio, ali dobro. Hvala probamo. Kaže Boske, ma kaki bre, ja sam 2 godine preskočio telefon, zato sam imao Xiaomi 11 Pro 5G, nisam u tom fazonu, kupim telefon da traje dok vidim da je već izišao. Ma vrate, to jeste najpametnije ko može, mada ja nisam za to. Ok, to je strategija isto, ja poštujem tu strategiju, da kupiš nešto i da koristiš dok radi, ali onda dolaziš na nultu vrednost. Ja sam išao za to, pa makar da ga prodaš da uzmeš bar 20 evra, 30 evra. Lakše će ti biti da kupiš nešto, ali ti kad nosiš nešto, kad nešto umre, onda ideš od nule. Zato možda nije loše, na primjer, to ti kao
fazom što ljudi rade, to je leasing neki. Stalno uzimaš novo, dobra je priča. Sad razmisli o tome, nije da ti sad ubeđujem. Poštujem i tu mnogi ljude koje ja znam kupe telefon i nose ga dok ne crkne. Ali uglavnom, ne nose ga oni, nego daju svojim matorcima, daju svoje deci ili nemam pojma. Pa onda kupe nešto novo. Ali i to je ok priča, ali da ga nosiš nešto baš sad 10 godina, lupa sad, uzet ćeš neki telefon, radit će ti par godina super, onda ćeš da se mučiš narednih još 5, 6, 7 godina, znate što bi se mučio, brate, onda bolje prodaje nešto, dodaj još malo, pa opet kupi nešto novo. Ja moram kupiš nešto skupo, kupiš nešto jeftino. Miroslav, kaže, ja sam dosta isprobao marke i mobitela, uvek se vraćam na Samsung, jebeš sve software, jebeno dobar, na njuškalu samo možeš prodati Samsung i Apple, ostalo je stranje i budemo realni, Samsung i jabuka. Brate, slažem se sa tim, jer pazi, da se ne slažem, ja ne bi nosio Samsunga. Ja Samsunga uopšte ne volim, ja nisam ljubitelj Samsunga, ja nisam se za mobil. To voli, više od svega, ja ne. Ali Samsung ima najbolji Android skin za mene i to je jebi ga, da ti kažem. Meni, evo danas neki me pita, moj drugar, ono kao, nemam nešto vezano, ja mu kažem, brate, mene ubija to što znam koliko sam ga platio, zato što sam ga platio više nego S25 Ultra, a zašto? Meni odgovara manjih dimenzija telefon, ja volim ovo, evo, nosim ga više od nedelju dana, aktivno, znači skoro 2 nedelje ga sad ponovo nosim, ja ni jedan jedini bug nisam imao na telefonu. Su više sam amator i ozbiljno da bi on se kunuo bilo šta. Ko mi veruje. A OnePlus, teška priča, imao sam dosta tih bugova, opet kažem, možda zbog verzije ROM-a. Padaju cijene, vrati moji, opet je to ponuda i potražnja. Mada, neko je malo pre pričao iz Hrvatske kako ne može da prodaje S24+. Znaš, zavisi po koje cijeni možeš da prodaš. Neki govore i ovde, razni neki degenerici koji kažu, na primjer, ajde, ne menujem, kažu idu telefoni, idu, brate, ali po koje cijeni? Znači, možeš ti je prodaš svaki telefon da zoveš nekog na otkup i da mu kažeš koliko mi daješ i on ti da koliko ti da. Ja to ne računam. Prodaj ga, brate, sam ga prodaj, ali nemoj da ga daješ u bescenje. Pogledaj koliko košta otprilike, stavi 10-20 evra manje pa vidi da li idu ili ne idu. Kažu jabuka ide. Pratim ja, pogledaj se svaki dan. Vidim ja mnogi koji prodaju jabuke, Samsunge i vidim mesecima prodaju iste modele. Nije da idu, ja sam 2 jabuke prošle godine jedva prodao, jedva. Evo kaže Dalibor Simić, Darpe, brate, 3 live-a nedeljno od tebe nije dosta. To ljubite, brate. Pazi, ja koliko sam lud. Ja sam uzeo 1 gutlje vode. Ne mogu, brate, 3 live-a je previše za mene, treba rikne, brate, ovo, ne mogu vama da objasnim. Htio sam pola sata ranije, pripremao sam tu vodu, pisao naočare, još neke stvari, nameštao osvjetljenje i kad sam vidio 10 minuta do početka live-a, ja krenuo se znojim. Već je krenuo da me radi, tjera me u WC, međutim čim krene live, ja i zaboravim na to, meni vreme brzo leti. 3 live-a je bilo previše, stvarno bilo previše, ja ne živim od ovog. Neki koji žive od YouTube-a, oni mogu da live-uju svaki dan, njima je to, meni nije, brati mili, ali pošto nemam sad trenutno ništa da snimam, ne mogu sad da budem lažno skroman, loži me, volim ovo ljudi, volim ovu interakciju, volim ovo sve. Nije da volim da se snimam, ja ne volim sebe da snimam, ali volim da pričam s drugim ljudima, da pomognem nekom, da nemam pojma. Tako da napišite mi dole koji dan, kad bi voljeli, nije nikakav problem. Znači nedeljom da ostane nedeljom i neka bude još jedan dan u nedelju. I recite mi vreme, kad vam to odgovara. Što se mene tiče, ja kasno ležem, ja mogu i kasno, vrate, da držim live-ove. Ne bi sad posle ponoći mogu urlam pa da mi se odruknu ovi moji, treba me majka izbaci iz kuće, ili brate da me ubije, tako da do 11-12, ok, to Cile što radi, evo pomeni mi Cilet. Cile izbacio juče ili prekjuče video za Poco X8 Pro Max. Šta je on ljudi izbacio? Je li ono recenzija? Šta je ono? Šta je ono, ljudi moji? Njemu su dali, ok. Pogledajte koliko, za to nije sramota. Znači ja Cileta gotivim, Cileta sam čak i zvao da gostuje u mom live-u, 2 put me iskulirao, ne zato što nije hteo, nego poznajemo se mi lično, nebitno. Nisam posle više teo zovem nikoga.
On ima više od 500.000 pretplatnika, znači više od pola miliona. On je video izbacio gde, ne znam, na tom videu, ne znam, pogledajte koliko ima par hiljada pregleda. A meni taj smrdljivi Xiaomi, kad bi dao tog poka, evo ja garantujem, da bi imao više pregleda. Zato što ova moja publika nisu zaluđeni klinci, teletabisi, nego ova moja publika voli tehnologiju i sigurno bi na ovom kanalu Poco X8 Pro možda ne bi bio gledaniji kao na njegovom kanalu, ali ljudi, ja imam 16.000, on ima 500.000. Tako da, direktno nisam ga prozvao, nego jednostavno, eto, on ima takvu publiku koju jednostavno su teletabisi i oni vjerojatno ne gledaju tog Poka, njih to ne zanima. I ja sam njegov pratilac i ja njega gledam, znači nisu svi, opet kažem, ne generalizujem, ali velika većina je to neka klinčadija, znači koji prate te live-ove posle 12, nemam pojma. Ja te live-ove ne gledam, ali ja tog čoveka cenim, poštujem, pratim godinama, volao bi da ga ugostim, ali neverovatno mi je bio taj podatak koliko on malo ima pregleda, doduše on nije snimio nikakvu recenziju, ono što je on snimio, dobro, to je njegov fazon. Michael kaže, imam iPhone 16T i kida, Samsung S25 razočarao, da, malo pre sam čitao o tome, nek si živi zdravo, brate, ne znam šta te razočarao S25 da si prešao na iPhone 16T, ali dobro. Bitno si ti zadovoljan, brate. S24 Plus odličan, jeste, brate, imao sam ga. Šta misliš o Xiaomi 15R 7 meseci, 480 €? Top. Koja je razlika između S25 ili S25 FE? Pa, brate, ima razlike, ovo ti je manji telefon, pravi flagship, ovo ti je Fan Edition, kao liče na flagship, nije flagship, veći je telefon. Ima razlike, pogledaj na bugarskom portalu, brate. Kaže Starpi, koji Samsung preporučuješ krenuši od S24 Ultra do S26 Ultra i sve modele. Udimaš S25 Ultra, Bog da ti vidi. Ako hoćeš Ultra. Vada meni Ultra nijedna ne odgovara, ja ne bi uzeo nijednu. Ne volim cigla telefone. Starpi S25 i S26, koji si više zadovoljan, pozdrav. S26 je bolji telefon. Ja kad bi ti rekao bilo šta, lago bi samog sebe, S26 je bolji telefon, ali da je bolji 500 € nije. Ili 300, nemam pojma, znači bolji je možda 100 €, ali nije bolji. Ok, imao sam ja prošle godine S25, onaj je 12.512 i ovo je 12.512. Bolje je S26. Nemam sad jedan i drugi da poredim, ali bolje je. Malo. Đulbiša, kaže, hvala tebi, brate. Ne znam na čemu, nema veze. Dule Savić kaže, iskreno S25 nije nikakva fantazija. Ja ženi kupio za rođendan, ispade gori od njenog Redmi Note 13 Pro. Brate, da je gori S25 od Redmi Note 13 Pro, to ti ne verujem, ama nikako. Znači, po čemu je gori, aj samo reci. Nemoj samo mi pričaš gora mu baterija. Jeste. Sigurno Redmi Note ima bolju bateriju od Samsunga S25 i tu se sva priča završava. Znači, znam da me loži Dule, ali dobro. Kaže Kemal, brat, jel možeš da uporediš polovni S26 i novi S25? Ista memorija, pazi, polovni S26 i novi. Ista memorija. Što bi poredio polovan i novi, iste ti je, da li je novi ili polovan. Taj model ti isti, da li je polovan ili novi, nema nikakve veze. A brate, bolje uzeti S25, jeftinije, brate. Jako su mizerne razlike, ali S26 jeste bolji telefon, ali ako gledaš i cenu i sve bolje kupiti S25. Aha, Ivica kaže, ne gledam, uživo morao sam vratiti. Ok, brate, uvek može se vratiti. Ivica kaže, koristim Realme 11 Pro Plus. Dobro, brate moj, hvala. Može sreda kao pola nedelje, a nije pola nedelje. Može, brate. Samo reci koje vreme. Damir kaže, pozdrav Damire. Koristim Realme 11, dobro. Možda malo tiša ova background muzika. Evo, brate, neko kaže ne čuje, neko hoće jače, neko hoće tiše. Meni malo prija, brate, kažem. Prija mi ta muzika, opuštana, brate. Evo, skoro 2 sata ja blebećem, brate, meni je opuštano. Popio sam 2 gutlja vode. A onaj moj kurt, tuk, ono baš tera me, brate, i da pijem i da psujem i da ne znam, svašta. Ovo me nekako opušta. Hvala, brate, Kemale, tako da živ bio. Još ako može neko stvarno da mi napravi neki intro, outro, bio bi zahvalan. Ja ne umem to da napravim, bilo bi lepo.
kontaktirajte me, imate dole moje društvene mreže. Kaže, razumete šta pričaš, ali ja nisam u tom fazonu. Evo, komp od 2016. koristim samo, sam menjao grafičku i hard disk, posle 3 godine crklo. Nervira me kod Xiaomi 11 Pro, baterija već oslabila, zato sam uzao. Znači, ne volim ni ja da menjam i ovaj moj laptop je već star, ne znam koliko godina, me i radi top, ali ti možeš da upgradeuješ laptop, desktop, znači možeš da ubaciš, ne znam, bolje ovo, bolje ono. Telefon ne možeš, brate. Tako da, ja bih volio da napravim modularne te telefone, pa možda promeniš, ne da promenim gluposti neki, kao napravim modularni telefon, zamenim u leđa, po onom kršologijom crnu fonu, napravim modularni fon da ja mogu zamenim, matičnu ploču, da mu stavim jači čip, da stavim više rama. Što ne naprave to Kinezi, kad prave sve i svašta, neka naprave tako nešto, da možemo sami da ubuđimo nešto. Bar za početak da nam vrate da menjamo baterije. Ne da idemo kod nekog da nas dere, neko da nam zameni bateriju. Kaže, pozdrav Sarpi, čekamo recenziju neki flagship Oppo ili Poco F8 Ultra. Nikola, brate moji, od oktobra meseca Sarpi je toliko imao flagshipova na kanalu da mnogi ovi plaćeni i veliki, ogromni kanali nisu mogli da prismrde mojim flagshipovima koji sam ja imao. Ja znam da bi ti volao bi ja, ali sad trenutno nije realna priča. Kaže, Michael, šta misliš o tome što više mladi koristi iPhone? Teletabis je, brate. Lože se na te neke gluposti, lažne statusne simboli, znaš, voze se busem, vise na lijanama i nose iPhone-e, to nose, ja gledam, iPhone-e sa nočujema, iPhone sa nočom, to ti iPhone koji 10 i tako neki, razumeš, telefoni. Udi Baja, brate, nosi iPhone 17 Pro Max, 17 Pro, 16 Pro. Nema mi nosiš iPhone 7, 8 i kao glumiš nekog Baju u kafiću. Ti si 0 bodova, onda, znaš, ako misliš da si neki Baja što nosiš jabuku, a jabuku od 100 evra nosiš. Ne znam šta bi ti rekao, mislim da su većina teletabisi i za bolji ne znaju. Evo, moja ćera nosi iPhone, ona misli, nije da misli, ona zna da je to najbolji telefon, iako ona na telefonu ne zna ni e-mail da pošalje, ne zna ništa. Velika većina ljudi ne zna ništa apsolutno na telefonu, ni jednom. Da li iPhone, Android, nebitno, ali bitno eto. Da imaju Ultra, da imaju Pro Maxove, da imaju ono. Šta ti kažeš? A mnogo ih nosi. Znači, neko bi mislio kao bogato smo društvo. Ne, brate, nego smo kompleksaši. Kompleksaši prave kompleksaši. Živimo u idiokratiju. Znači, njihovi roditelji su dijabolici, oni su dijabolici, mislim, ono šta reći. Ne pada iver daleko od klade, znači ne može moja ćerka da bude, ne znam, neki akademik, a ja polupanac, razumeš? I može, desi se to 1 u milion, ali jednostavno mi živimo u idiokratiju, razmnožavali su se idioti godinama i što mi očekujemo? Šta smo dobili? Generacije koje izumiru i onda se mi čudimo, dolaze nam Azijati neki vamo tamo, menja se stanovništvo, ljudi neću pričati o tim stvarima, ali sad bi bilo 2 sata da kenjamo o tome. Zar je moguće, ti možeš zamisliš zemlju da neki ćaci vladaju tom nekom zemljom, a oni se busiju u prsa da su junački narod, da su herojski narod, da su oni ne znam šta, da su oni pa nebe, a da im neki polupismeni imbecili vladaju 15 godina. Ti možeš to da zamisliš. Šta mi očekujemo od te omladine? Pa nisu oni krivi, mi smo krivi što smo jajare, što smo smradovi, što dozvoljavamo da se sve to dešava i zato su oni takvi kakvi jesu. Nemam protiv pametnih mladih ljudi, imaš genijalnih mladih pametnih ljudi koji znaju nešto pametno da odrade, znaju, a većina njih su teletabisi. Nose to samo da bi se kurčili, razumeš, eto, to je ta priča. I daj samo da je naranđasto i da ima 3 kamere. 3 kamere da ima, to je najbitnije. A može bude i iPhone 12. $16 Pro Max ne možeš prodati, svi bi za neke novci. Pa to je to, malo pre sam pričao. Ne možeš realno da prodaš ništa, druže moj. Za normalne novce možeš da prodaš bud zašto, znači za ne daj Bože. Prodaš za logovnicu ili kod nekog tako možeš da prodaš, a za neke normalne novce ne možeš da prodaš ništa. Eto, ko razume.
Mirza, brat, kaže, Sarpi live u sredu isto vreme. Može, brati moj. Ajde onda da završamo, vidimo se onda u sredu 9.05. Kaže, Nikolaj, moraš da se komercijalizuješ, on radi sa firmama, nije to do publike. Znam ja da on radi sa firmama, oni rade preko one stvari. Znači, to je sramota, prvo... Mene je bilo sramota. Da mene neka firma da nešto i ja da snimim recenziju u 8 minuta i 19-30 sekundi koliko oni snimaju i da imam 3-4 hiljade pregleda. Mene je bilo sramota, ljudi. To više nema veze ni sa čim. A ja, da bi se ne monetizovao, da bi se komercijalizovao, ih zanimaju brojke. Ja moram da imam 50.000, 100.000 pretplatnika. Znaš kada ću ja da imam to? Nikada, brate. Pa ljudi ne vole ovu priču koju ja pričam. Ja sam ispod radara. Znači, čak i YouTube algoritam ne gura neke moje videe. Ja moram finansijski to malo da podmašim. Da platim 500 dinara, 1000 dinara, da oni malo poguraju. Ja ako to ne uradim, nema, brate. Moj video se ne vidi. Zato što, evo, znam, neki mi kažu, pa ja nisam vidio da si izbacio, ne znam, ovo ili ono. Šta vam kažem? Ako gledaš ovo, lupi like da poguraš algoritam, evo, tako mi pomožeš. Ne, ono, posle live-a, ne znam, od live-a do live-a ima 1000 pregleda, 1500 pregleda, ja pogledam ima 150 live-a, to je 10%. Znači, svaki 10 lupi like. Kako ja dobijem sponzora, kako ja dobijem bilo šta? Nikako. Eto. Kako ja da se komercijalizujem? Nisam neki klinac, degenerik, jebi ga, matorac sam, stara škola, old school, nisam popularan. Mene klinci ne gledaju. Ja u analitici, brate, one od 17 do, koliko ono, 20 godina, ja nemam ni jednog, 0. A do 24 možda imam 1 do 1,5%. Nemam ni 2% do 24 godine. Čemu mi pričamo? A to kažem da su teletubbiesi. Šta on može pametno nauči kod onog Dragomira ili kod ne znam koga, brate. Kod mene može nešto pametno da nauči. Eto, da prestane se drogira, da ne puši, da ne juri kamenjarke, da uči školu, da pravi biznis. Ne znam, da bude pametniji, a ne ono, da ide u čaci teretanu i da ne znam, da nosi helanke, da nosi kačket i da glumi nekog navijača, nema pojma. I to je sad ono, meni skoro klinac, evo da završim s ovim, skoro klinac sedi u mom seljobusu i kaže meni, izvini, mogu da dovršim, ja ono vadim slušalicu, šta bre da dovršiš? Pa kaže da dovršim ovu elektronsku cigaru ako ti ne smeta. I rekao, pa mogu bi nešto pametnije da radiš u životu, kažem šta, pa puši prave cigare, brate. Mene kao ostavio sam kao još malo ono, preko nađi bre neku ribu je. Kaže meni, imam ribu, kaže, ono sam srećan, kaže, još samo da se nabildujem i brate, ceo svet je njegov, znači, klinac u glavi ima, samo da se nabilduje i njegov je ceo svet. A to što je slepac i što će ostati slepac i što živi u rupi, u septičkoj jami, sigurno nosi iPhone, to nisam vidio, ali brat, to sam ja da mu otvaram oči. Ja muku mučim i sa mojim čerom, a ne sad da edukujem neke druge klince. Pa sada dođi ovde napušili da je me najstrašnije. Za drugu i ne mogu. Damir kaže, šta misliš o A57? Vrate na početak ovog live-a, sad kad ja završim, sve sam rekao, ne mogu više da stupim o A57. Jer kad vidiš koliko svijet napreduje telefoni i sve u Srbiji bolnice kao Africi za običan narod, brate, pa o tome pričam, evo, šta ti klasičan Srbin zamišlja, da dobije 3000, da proda budućnost, da se nabilduje, da se navari, da ode u kladionicu. Ne gleda on kakva je bolnica, njega to ne zanima, dok ne padne u tu bolnicu, dok mu roditelji ne zagleda u bolnicu, dok on ne daj Bože ne zagleda u bolnicu, onda će da puka, brate. A u glavi šta ima? Da se nabilduje, da ide u kladionicu, da ide u teretanu. Čemu mi pričamo? A ja o tome pričam, ti to kapiraš. Nisi neki polupanac. Kaže, iPhone je po meni kvalitetan osrednji telefon, ništa više. iPhone nije osrednji telefon, iPhone je flagship, brate, po svim karakteristikama. Proda ga brand, tako je, daleko od toga da je loš, ali za tu cenu realno isto bolje u Android svetu. Ja se slažem da ima bolje u Android svetu, ali iPhone je, brate, pravi flagship. Ono što ti kaže po svemu, brate. Pošto se meni iPhone ne sviđa ili tebi, to je neka druga priča, iPhone je ono, brate, moramo priznati, u mnogim stvarima u vrhu. Pogledajte, na primjer, njihove čipove. Kakav je iPhone-ov čip? Chipset.
Šandro, brat, kaže, kolega mi ima mob shop, ja se zadesio kod njega u petak, ušla neka gospođica u shop, hoće da zameni iPhone 17 Pro za Pro Max. Slušam i ne verujem. Kakvi su ti najveći? Kak je tvoj kolega treba da klepa po ušima najstrašnije? Znači ja da imam neki tako mob shop, ja sam jednom prilikom bio prisutan u jednom mob shopu gdje je ušla neka bukvalno kamenjerka da menja ne znam koji, sa generacijom na generaciju. Oni su nju odvalili od života, ona presrećna, znači ne znam šta ti kažem. Ovo jedna kad je došla kod mene da kupi od mene iPhone 16, majko Božja, imala je 150 kila, Cijela na moj kauč je rekao razvalit će mi kauč, jebote. I onda je kupila iPhone 16 sa iPhone 15, i ona misli da neka riba, ima nokte ovolike i 150 kila. Bolje da idem spam. 2 sata i 5 minuta. Evo imaš mene, 23 godine, brat moj, opet ti kažem, možda deluje da sam ja generalizovao. Ne generalizujem ljude, hvala ti brate, izvini ako sam te uvredio, rekao sam, do 24 godine imate 1 do 2%, znači možda imaš ti i možda će u toku nedelje da naiđe još jedan. Zašto je to tako? Pa ja radim u firmi gde sam treći po starosti. Znači iznad mene su samo 2 starije od mene. Ja sam treći po starosti, sve su klinci i niko ne gleda moj kanal, njih to ne zanima. Oni gledaju baku praseta, oni gledaju neku i znaju da ja radim te telefone i kad ja donesem, oni kao, znaš kao, šta sad nosiš, ja im kažem, oni kao za Samsung znaju, kad im kažem OnePlus, oni pojma nemaju, kad kažem, ne znam, nemaju pojma. Ali kad im kažem, na primjer, koliko taj neki telefon košta, znaš kako oni reaguju? Brate, dao si, ne znam, 700 evra za, ne znam, Samsunga ili ne znam. Halo bre, teletabisu, koliko su tvoji roditelji tebi dali za telefon, dali bubreg, brate. Ali dobro. Teletabisi napravili teletabisa pa nek plaćuju. Evo ja, ništa nisu bolji. Ja sam mojoj čeri kupio iPhone 15 Pro Max i onda kad kažem ljudima da sam kupio čeri iPhone 15 Pro Max, znaš šta mi kažu ljudi? Ti si lud, što sam lud? To. Brate, imam čerku i devicu, brate, ako za nju nemam, za koga ću drugi? Kupit ću je 15 Pro Max. Eto, kupit ću je 17 Pro Max. Moja stvar. Evo ga, brat, za mobil, gdje si je, brate moj? Kaže, bolje iPhone nego novi čomi. Kasnim, znaš da, i ja se slažem da je, brati, bolji u svakom slučaju. Sad, nisam baš za svaki iPhone, ali ja volim tehnologiju isto koju i ti, ne slažemo se nekim stvarima što je normalno, ali, brate, da iPhone ima vrhunski hardware, ima, brate. To se meni ne sviđa, brate. Ja bih volio da, ne znam, čomi ima, da je čomi iznad, ali nije, brate. Tako da brat moj, šta ti kažem, da se živi zdravo. Ništa ljudi, ajde se da završim ovako, kaže Ivan, nisam uvredio, pratim, ma šalim se ja malo, znaš, ja tako, evo pogledaj koliko je ljudi korisnika iPhone-a bilo samo u chatu večeras, oni kapiraju da ja kada pljujem, ne pljujem ljude koji koriste iPhone, koji su normalni ljudi koji rade, zarađuju, koji su kupili taj telefon zato što cene kvalitet, zato što cene ono što dobijaju ili su, na primjer, klinci, studenti, dobri đaci, roditelji su im kupili, oni poštuju cene svoje roditelje i ne nose to zbog kafića, brate. Ja nikada ne pričam protiv takvih ljudi, ja uvek izuzmem te ljude, nego većina ljudi su teletabisi, većina ljudi su potpuno promašeni, oni to nose zbog, kao što ljudi nose, ne znam, kao tu brendiranu garderobu, znaš. Opet kažem, ako imaš pare, brate, u redu, ne možeš ti sad nosiš patike, ne znam, od 300 evra, a voziš se autobusom. Ne ide bre to, nije isto, sad voziš, ne znam kakav dobar auto i prebaciš ga na plin. Znaš, brate, pruži se koliko ti je jorgan dugačak, što bi rekli naši stari, i nema greški. Znači, ako imaš pare za Redmi Note, nosiš Redmi Note i on ti je najbolji. Nemoj, brate, da se foliraš da sad voziš nekog BMW-a, brate, a voziš ga 100 metara i onda uđeš u gradski prevoz. Znači, budi ko SZ Mobil, budi Baja pa vozi BMW-a i drži radnju i budi privatnik i radi za sebe i trudi se, budi uspešan mlad čovjek ili mator čovjek, nebitno. Nemoj da voziš BMW-a i da jedeš paštetu kući i da nikada nisi platio rotacijama ni kafu ni pić, da nikada ne možeš da pružiš nikom ništa, a si slepac, zato što, razumeš, ti voziš BMW-a
voziš, na primjer, BMW-a, dajem primjer, i nosiš Huawei P20 Lite. Laku noć, ljudi, vidimo se. Vidimo se u sredu, Bože zdravlja, ljubav, brat.